Dobar dan, dobroveče, dobrodošli dragi gledaoci i dobrodošli ovde da vidite šta danas pripremamo za vas. Danas imamo fenomenalnog gosta. Dobar dan, dobrodošao Božidar Maksić. Kako si danas, Maksiću? Zdravo, momče, super sam, sjajno, lagano, jedno reći fenomenalno. Sjajno, ekstra. Prvo, hvala ti puno što si izdvojio svoje vreme i što želiš da investiraš svoju energiju i pažnju za ovaj intervju i u ovaj intervju. Naime, ljudi, da predstavim ukratko Božidara u jednoj rečenici dve, a onda ću ga pitati nešto tako da će on moći sam sebe da predstavi malo dublje. Božidar je jedna divna duša i fenomenalna osoba koja ima interesantna iskustva, koja mogu da vam pomognu da dođete do nekih spoznaja, da se oslobodite nekih strahova i da uvidite na koji način on funkcioniše danas zbog mnogih stvari koje će u ovom intervjuu da vam on ispriča. Pa evo, recimo, mene vrlo interesuje odakle ti u astralu, u suptilnim svetovima, odakle si krenuo, koliko dugo radiš astralna putovanja i generalno, reci mi, molim te, kako si došao do tog stabilnog nivoa da se osjećaš sjajno sa sobom? Pošto mnogi ljudi imaju problem sa sobom, pa evo, prosto da vidimo na koji način možemo da doprinesemo širenju svesti o sjajnom osjećaju svaki dan, 24/7 i eto, reci mi na koji način da dođe do čistoće i naravno predstavi sebe. Pre nego što kažeš bilo šta, oprosti, želim da kažem svim ljudima, ukoliko želite da pratite više stvari koje rade Božidar i njegova divna ekipa, skočite na Facebook stranicu Astralni svet i tamo ćete vidjeti šta se dešava. Tamo se dešavaju nevjerovatne stvari, mnogo iskustava, a evo, Božidare, hvala ti na strpljenju. Molim te, reci mi, kako si došao do tog divnog stanja da se osjećaš i da širiš ljubav oko sebe i čistoću i tu vedrinu? Momče, hvala ti puno na ovoj prilici da pričam sa tobom i da se obratim ljudima koji posmatraju tvoj kanal i tvoj rad. Meni je jako drago da smo se upoznali kao prvu stvar, pa tako da eto, što se tiče mene i tih suptilnih iskustava i kako je se dostiglo to samo do laganosti, do balansa, znači ništa drugo, nije to neko stanje, ne znam nije koje, nego jednostavno laganost, nemaš više teškoba, nemaš više misli koje te muče, onako sve smešno, neozbiljno, zanimljivo, sve ide svojim nekim tokom. Kako je došlo do toga, specifično gledajući, ja ne znam, ali ono što znam, to je da suptilna iskustva koja doživljavam već duže vremena, znači preko 12 i nešto godina, a to je prva su počela dolaziti spontano. Znači ja ništa nisam radio za to, jednostavno to je krenulo da se dešava. Ja sam to krenuo da opažam i obraćao pažnju na to više nego što bi neko možda drugi rekao, ba dobro, to je ništa tamo vamo, ali ja sam, Boga mi, obratio pažnju, kao što sam obraćao pažnju na snove. I samim tim sam sazreo tu sferu u sebi, tako da kažem, pa su snovi postali lucidni snovi, pa sam onda iz lucidnih snova mogu da radim mnoge druge stvari, da posjećujem druga mesta i da vidim da tu ipak nisu baš samo snovi naše psihe, nego da tu ima mnogo toga drugog. I vrlo slično tako bilo sa vantelesnim iskustvima. Takva iskustva su velikim delom doprinela trenutno u mom stanju koje je onako lagano i balans u harmoniji sam sa sobom. Ja ništa nisam posebno specijalno, ja pretpostavljam da ovo najnormalnije svaki čovjek može sam sa sobom da otkrije, zato što je to sve prisutna stvar. Jednostavno ono što nas koči u tako nečemu je što se mi fokusiramo na nešto što nema nikakve veze sa nama. Znači na spoljašnjosti nekoj, na jurenju za nečim, za gledanju nazad, za gledanju napred, a sve imamo baš ovdje što je potrebno da budemo u nekom miru, u balansu, u harmoniji, u sreći i tako to. Ali dobro, čisto da ne dužim u tom smeru, pitao si me za vantelesne iskustva, za suptilne iskustva i za samu grupu Astralni svet, da. Tu ima u toj grupi na Facebooku, ja sam jedan od moderatora, admina koji kontroliše tu stranicu, malo uređuje, tako da kažem, drži u tom nekom balansu, konektuje ljude i jednostavno održava sve to zajedno sa troje ljudi. Tu ima fantastičnih ljudi koji imaju i mnogo više iskustva nego ja u raznoraznim sferama, također i u vantelesnim, a ja sam samo jedan od njih, tako da
ako iko bude hteo, to slobodno može tu da dođe da pogleda šta se radi, sve je apsolutno besplatno, imaju audio alati, imaju PDF knjige, non stop svakodnevna iskustva, lična iskustva ljudi koji ne pričaju iz knjiga, nego jednostavno pričaju iz ličnog iskustva kako im se šta desilo, upoznaju s jednim s drugim. Ja sam pre mjesec dana krenuo da putujem malo po Srbiji da se upoznam sa ljudima koji su iz grupe i po festovima i recimo na planini Rtnju. Mogu vam reći da je fantastično iskustvo i najvjerovatnije ćemo planirati da grupa Astralni svet bude domaćin tako nekim manifestacijama gdje će se okupiti ljudi sličnih interesovanja, duhovnih i tako to. Wow, to su divne informacije. Da, super. Svaka čast, sjajno. Pa sjajno, da. sjajno. A što se tiče, izvinim, suptilnih iskustava, znači čisto to da uokvirim taj početak, znači ja nisam posebno ni nešto, ne znam, ni ja Bogom dano vezano za to. Jedina stvar koja je možda mene razlika od nekog, da kažemo, normalnog čovjeka, kao što svakodnevnice, je to što mene interesuje ovo. Ja jednostavno posvećujem malo više pažnje ovim stvarima nego što posvećuju drugi ljudi i samim tim više to dozivam u svoj život. Jednostavno video sam da to nije samo mašta, već da zaista to postoji, a druge realnosti sem ove, drugi svetovi sem ovog ovdje fizičkog i da je to sve isprepletano. Znači da to nije toliko jedno odvojeno od drugog, nego da se jednostavno prepliče, da su bliski jedno drugome, da je ta spona tačka, to smo mi. Znači mi smo taj most između svetova, odnosno ja, iz mog iskustva, eto. Toliko za sad, ne znam šta tačno šta bih rekao. Ne, sjajno, sjajno. Znači, eto, nekima kojima je ovo sve daleko, možda osjećaju preveliku odgovornost ukoliko bi krenuli u nešto zbog manjka informacija. Ovaj intervju jeste tu u suštini da eto, prosto raščisti neke nedoumice, eventualno da skloni neke strahove, zato što ti pričaš iz tvog iskustva, iz prve ruke, također na vašem, na Facebook grupi Astralni svet. Ja isto pratim, znači svaki dan neko izbaci nešto šta se desilo, znači sve je sveža knjiga, znači ta knjiga nije štampana, međutim ta knjiga nikako da se završi i sva ta iskustva su fenomenalna. Evo recimo i ovaj intervju je definitivno nešto što za sve ljude koji su zainteresovani za to, prosto da vam pomogne i Božidar svojim iskustvom i dobrom voljom i evo kao što vidite i ovom divnom energijom da približi eto tu apstraktnu stvar, daleku koja, eto, ja bih sigurno mogu reći, će biti vrlo bliža onda kada se ljudi budu okrenuli više sebi. Pa eto, cijela poenta i misija Tesla Health Cluba je da sve strelice okrenete kao unutra, da prepoznate sebe, onda ćete lako sa spoljnim svetom. No, da se vratimo na sljedeću stvar. Idemo dalje, recimo molim te ovako, da li reč svet u nazivu Astralni svet je adekvatan naziv, ne za Facebook grupu, nego generalno za pojam Astralni svet i reci mi šta su suptilni svetovi, a šta je astral? Možeš li malo da napraviš klasifikaciju tih svetova? Pa mogu, evo, iz mog dosadašnjeg ličnog iskustva, mogu da ti kažem da recimo kad se kaže astralni svet, moglo bi da se kaže da je to istina, da to jeste svet, međutim ja bih rekao pre da je to nivo određeni, da to nije neki svet koji je sam za sebe pa ti možeš iz jednog sveta da pređeš u drugi svet tako što ćeš proći kroz neka vrata ili doletiti ili helikopterom ili ići brodom ili proći kroz neki tunel. Ja do sad to nisam video, ja sam skontao da je to nivo svesnosti. Znači da jednostavno ljudsko biće kad postigne određeni nivo svesnosti, kad se proširi u svesnosti, njemu postaje dostupan takozvani astralni svet, drugim rečima astralna dimenzija, astralna svesnost, nivo taj. E sad, suptilni svetovi, kad mi kažemo suptilni svetovi, ili recimo vantelesno iskustvo. Vantelesno iskustvo je u korelaciji sa telesnim. Znači sve što nije telesno, to jest fizičko telesno, na to se misli, to je sve van telesno. Sad onda gledajući po tome iz mog iskustva, fizičko je samo mala tačka u svemu tome, a sve ostalo je van telesno iskustvo, tako da van fizičko. Da. Ali što se tiče recimo suptilnih svetova, oni ne moraju da budu na astralnom nivou svesnosti, zato što to je određeni nivo svesnosti gdje je ljudima, ljudskim bićima i drugim mnogim bićima omogućeno kao atmosfera određena, manipulacija formom, manipulacija energijama raznoraznim, manipulacija, kontrola, vladanje, emocijama, mislima, bilo čima. Znači tu nije potrebna hrana, nije potrebno održavanje te forme, nije potrebna voda, nije potrebno ništa.
Znači tu ste samo dovoljni i jedina, kako bih rekao, jedina mera koliko tu možete da budete je vaša svesnost. Koliko možete da izdržite u toj kako se zove, atmosferi. I sve što ste duže u njoj, sve više možete da ostanete u njoj, drugim rečima, kao disanje. Znači sve što više može da udahneš, sve više imaš vazduh od sebi, više ti organizam ima kiselnika, jeste, bolje funkcioniš, tako dalje. To je vrlo slično u astralnom svetu. Sad, taj astralni svet, to nije jedna klik. Znači da ja sad jednom uradim nešto ili nešto popijem, nešto uradim i ja se sad tamo nalazim. Znači to je van telesno iskustvo, astralna dimenzija je van telesno iskustvo na specifičnom nivou svesnosti, da se dešavaju određene stvari koje su moguće tu. U ostalim sferama nisu moguće, tu su moguće. Znači to je ta neka, da kažem, klasifikacija. A suptilni svetovi, oni mogu da budu bilo šta vezano za van telesne iskustvo. Znači to može da bude neki drugi svet koji je vrlo sličan ovom fizičkom ovdje, samo što je suptilniji, nije toliko fizikalan. Znači da bićima ne treba recimo da jedu toliko, nego da recimo svojom pažnjom mogu da uzu sve što im treba, da će veću povezanost između sebe, da svoju individualnost izraze na drugi način, da jednostavno nije toliko ograničeno kao ovdje nekim fizičkim pravilima i sistemima i jednostavno prirodnošću koja je fizička ovdje, nego suptilnije, drugim rečima slobodnije. Da se to možda bude bilo koji svet, znači možda bude u astralnom nivou, može da bude na nivoima koji su van astralnog, na nivoima koji su van fizičkog, znači to je zaista ogroman širok pojam. Ljudi, gledalci, ovaj čovjek ima toliko saznanja i toliko informacija da, evo, probat ćemo da zagrebemo koliko će trajati intervju, vidjet ćemo, ali toliko ima toga, kažem, pratite Astralni svet na Facebooku i eto, ukoliko imate bilo kakvih dodatnih pitanja ili nedoumica, pišite u komentarima ispod ovog videa da razmenite iskustva, eventualno i Boža ako bude hteo da se uključi u razmenu odgovaranja na pitanja, tako da eto, da bude jedna interaktivna stvar. Božidare, kaži mi, molim te, by the way, divno ime imaš. I to je maksimum, to je maksimum, Božidar Maksić. Kakve koristi čovjek ima od vantelesnog iskustva? Što se tiče koristi i čovjeka, znači kad mi kažemo čovjek, čovjek obično za normalnog čovjeka, on važi za fizičko telo i sve ono što je vezano za to, za njegovo emotivno stanje, za njegovo mentalno stanje, energetsko stanje i tako dalje. Međutim, onog momenta kad se uplete u van telesne iskustva, znači kad čovjek sazri do tog nivoa, da može da doživi van telesno iskustvo i da se sjeća toga, znači da doživi tako nešto, onda sam termin čovjek se promeni, jednostavno dobije novu dimenziju. Na primjer, vrlo slično kao recimo dete od 12, 13 ili 15 ili ne znam nija koliko godina, koje do te određene granice, znači pričamo o ljudskom biću, do te određene granice u njegovom životu, ono nije znalo za seksualnost. Nije uopšte znalo, nema tu potrebu u sebi, nije se razvilo to, nije sazrelo to u njemu. I onda u jednom trenutku ono otkriva tu seksualnost i to mu boji celokupan život, nova dimenzija se otkriva u ljudskom biću tad. Van telesna iskustva su slična tome. U jednom trenutku ti otkrivaš to, da je to dostupno za tebe i to sad kreće da ti prožima celokupno života, bukvalno ga bogati. Ti vidiš da život nije samo to što si do sad navikao, nego da se to grana, postaje još nešto više. I samim tim termin čovjek, ljudsko biće se menja, postaje mnogo širi, nije samo više fizičko. Sad kad pričamo o korisnosti, obično se priča o fizičkoj korisnosti, kakva ja korist imam za to ovdje. Prva korist, tako da je nazovem, ajde da kažemo korist, je potpuni gubitak straha od smrti. Znači straha od umiranja, od nepoznatog također vrlo često, ali straha od smrti je totalni gubitak. Znači ili je 99% ili je 100%. Znači vi sami... Rekao, da li su čuli ljudi ovo bukvalno? Da, sad ja ne znam da li je koliko je poznato to ljudima, ali sa ljudima sa kojim ja pričam, otprilike to do određene granice poznato da mnogi strahovi u ljudskom životu, znači, su jednostavno povezani sa tim strahom od smrti. Neraskidivu vezu, tu link imaju sa tim strahom. I sad kad se taj strah, kad on nestane, kad se on osvesti, kad ti shvatiš konačno da ti nisi fizičko telo,
Da fizičko telo ostaje tu gdje jeste, a ti možeš da ideš dalje i da imaš druga iskustva, druga tela, da komuniciraš sa drugim bićima i da tebi nema kraja jednostavno. Taj strah od smrti, on se izgubi, on preraste u nešto drugo, preraste u radoznalost. Znači ti odjednom više ne možeš da se plašiš, nego živiš u miru, zato što znaš da to nije kraj za tebe. To je kraj nekog iskustva možda, ali za tebe nije, ti si večan. E sad, to je ogroman benefit ljudskom biću čak i u fizičkoj formi dok se nalazi. Da ti jednostavno sad više nije stvar verovanja. Da li ti veruješ da ima nešto, ti sad znaš, ti si to doživeo. I sad kad ti to znaš, ti obično se ljudima rodi ogromna potreba da oni to prenesu nekom drugom, da pokažu to nekom, da kažu to nekom, da bi taj neko drugi se oslobodio straha, jer oni to sad kreće da primećuju drugim ljudima, zato što su imali i više nemaju i oni bi sada prosvetili druge ljude, tako da je to isto također velika beneficija i korisnost, znači jednostavno da se čovjek aktivira u svom životu, da otkrije totalno novu dimenziju sebe za koju je dotad pretpostavljeno mislio da je ili je nemoguće ili je daleka, ili možda to nije to i sad znaš da sigurno da je to. Sjajno. Tako da eto, to je jedno samo od beneficija. Ovo je fenomenalno. Kaži mi, molim te, ono što ja primećujem na energetskom nivou, baš ovo što si ti rekao. Ti nosiš tako divnu, jednu laganu i mekanu i pitku energiju i evo sad prosto objašnjavaš sebe na koji način si došao do toga. Mnogi ljudi imaju problema sa samom pomisli da će da fizičko telo da im se, eto da kažem, umre, odnosno da se... Da nestane, da. Da nestane i da kažem ode u neku drugu formu. Međutim, zaboravlja se ono što je, ajde kažem, manje fizičko, a više suptilno, a to je taj duh koji je prosto tu. Pa eto, kao neki savjet, možda da vaše fizičko telo gledate kao cipele, a da ste vi tu, da kažem, večni. Molim te, reci im, kakve veze imaju? Ovo je izuzetno važno pitanje, jer primećujem da dosta ljudi beži u umetnost, ali ima i ona druga strana, beže recimo u korištenje nekih, ajde kažem, droga ili supstanci, opijata koje prosto pokušavaju da na taj način dođu do nekih viših spoznaja duhovnih. Pa me interesuje, možeš li napraviti, eto, koja je konekcija između konkretno čiste umetnosti? Da izuzmemo ovu drugu priču. Znači, čista umetnost i suptilnih svetova, odnosno vantelesnih iskustava. Ono što mogu da ti kažem vezano za to će možda biti interesantno, zato što ja što se tiče umetnosti u bilo kojoj formi to je bilo divno. Međutim, ja nisam, da kažem, bio pretjerano nadaren vezano za nijednu tu sferu. Ja sam znao ranije da crtam, pevao sam, lepo sve to stoji, međutim, meni je to nekako bilo nedovoljno u poređenju s drugim ljudima. I onda kad sam ja krenuo da doživljavam ta suptilna iskustva, ono što sam ja primetio je da to što ja doživljavam tamo je umetnost. Da je sve izražaj neki, da je, na primjer, u ogromnom broju situacija u vantelesnim iskustvima, na primjer, forma je promenljiva. Drugim rečima, ovo što sad ti vidiš ovdje fizička forma, kako ja izgledam, u mnogim suptilnim svetovima, da kažemo na nivou astrala, u astralnoj dimenziji, ona je promenljiva. Znači, ona nema neku funkciju određenu da ja moram da imam 5 prsti da bi ja uhvatio nešto ili da moram da imam usta da bi pričao, to tamo nema nikakve veze. To ostaje navika određenom momentu dok mi tamo ne shvatimo da mi možemo bez toga i onda sve što smo duže u takvom ambijentu mi shvatamo koliko je forma u stvari nepotrebna. Ona je samo izražaj onoga što mi osjećamo ili neke ideje što imamo pa napravimo formu da izgledamo recimo kao, navodim primjer, da izgledamo kao ambijent, kao recimo prozor u večnost, gledano na neko sunce, na neko more ili tako dalje, znači, ili pretvoriš se u cvijet, ili pretvoriš se u dva čoveka, ali u dvoje ljudi kako se, u dečka i devojku kako se ljube, ili tako nešto, to se sve ti, to možeš recimo da uradiš u astralu, da napraviš celokupnu atmosferu ili ambijent da bi izrazio kako se ti osjećaš, da to pokažeš nekom biću recimo, ili samom sebi kako to izgleda. Drugim rečima, to je prava umetnost, celokupnost. Znači ne samo slika ili zvuk ili nešto, nego celokupnost. I ono što sam ja shvatio kroz ta suptilna iskustva, pogotovo recimo u astralu, da je samo iskustvo, sam ambijent tu je umetnički. Da ja kad se vratim posle, kad se moja svesnost recimo
vrati na fizičku razinu, na fizički nivo. Ono što sam ja primijetio da sve poslije toga mogu da posmatram kao izražaj umetnosti i da ljude koji su umetnici ovdje u fizičkom pravi, ja njih fenomenalno razumijem i sa njima se sporazumijem. Recimo, posljednjih 10-ak prijatelja sigurno, ovo je možda interesantna činjenica koju sam upoznao, ja nisam znao za to, koji su mi izuzetno privukli, ja njih, oni su svi do jednog umetnici. Ima recimo jedan par koji sam upoznao pre, ne znam, možda 2 mjeseca, ne sjećam se, a jedna devojka, ona peva, a njen dečko svira i sad on svira razne instrumente. Sad ja to nisam znao dok se mi nismo upoznali. Oni imaju isto taj neki YouTube kanal, znači oni božanstveno izgledaju i božanstveno sviraju i pevaju. A također jedna prijateljica, Veronika se zove, ona fenomenalno svira recimo violinu. I sad to su sve ljudi koji sam ja upoznavao naknadno non stop, vraćajući se, to je mene nešto privlačilo njima. I to su sve umjetničke neke duše, nevezano za instrument, ali tako recimo znam za jednu devojku koja recimo, ona nije mi to do skoro tek pokazala, tek kako slika izbacivala i slike u grupi Astralni svet, zato što su baš povezane sa duhovnošću. Kad sam ja vidio kako ona slika, znači ja ne znam da sam ja vidio nekog da bolje slika od nje, vezano za taj fazon gdje ona slika. Mnogi ljudi koje sam upoznao su upravo bili vidio sam da ta moja energija, ili ta atmosfera koju sam ja donio sa sobom iz tih suptilnih svetova, mene spaja sa ljudima koji su jako bliski tome, koji su osjetljivi, koji su senzibilni, koji su drugim rečima umetnici. Sad umetnost može da bude bilo šta. Ja sam recimo pričao sa ljudima koji kroz samu priču sa njima ja osjećam lepotu. Znači oni tako prelepo umeju da izraze to što jesu, što se osjećaju, da je za mene to umetnost, ja to vidim. Tako da mi se cijela percepcija vezana za umetnost meni se promenila. I video sam da je velika umetnost, jedna od najvećih umetnosti je govor. To na primjer nisam znao. Dok nisam, da kažem, krenuo da imam ta iskustva. Znači, govor je najlepša umetnost od svih. Znači, da ti na neki način preneseš to što ti jesi u datom momentu ili neko znanje, ali opet kroz filter sebe, nekom drugom biću i da ono to razume na određeni način. To je nešto što umetnost možda pokušava da uradi, nisam tačno siguran, ali definitivno da su suptilni svetovi. Ja sam recimo mnoga dela, tako da kažem, jednostavno ja vidim u samom iskustvu da je to umetnost i onda recimo posle toga, posle 10 dana u fizičkom, meni se desi da prisustvujem tako nečemu ili nekoj muzici koja to opisuje ili nekom delu ili bilo čemu što je vezano za to. Tako da te stvari ja mislim, nisam siguran, ali mislim iz svojih iskustava da mnogi umetnici imaju neku konekciju sa tim suptilnim svetovima, sa tim vantelesnim svetovima, gdje oni, da li kroz njihovu intuiciju ili kroz neki njihov samopoznat kanal, to privlače, to uzimaju odatle i pokušavaju da prenesu ovdje. Znači, tako to meni izgleda. Zato što mnogo od toga sam ja, ono što sam primetio tamo, ja vidim ovdje baš kroz umetnost. Eto, toliko. Wow, sjajno. Evo neki moji zaključci za sada. Ispada da onda ta umetnost koju mi možemo da vidimo našim očima je ono sitan delić, tek mali ulaz u ono sve što mi kao astralni putnici i putnici kroz te suptilne svetove možemo da prosto ko-kreiramo, odnosno da kreiramo na bilo koji način, tako da... Prisustvuješ, da, ti prisustvuješ tome, ono samo od sebe se stvara, recimo u suptilnim svetovima ti možeš da stvaraš. Možeš ti da radiš šta god ti hoćeš, ali u jednom momentu ti, čovjek koji se nađe tu, on će da skonta, ili devojka, nema veze koja je u pitanju, muško, žensko, oni će da skontaju da sama svesnost, znači bez našeg uplitanja, ona stvara tu umetnost, ta iskustva nevjerovatna koje mi samo prisustvujemo. I to je nešto najlepše, to je kao da bukvalno dozvoliš životu da ti sam bira, sve ti samo uživaš i biraš ovo te interesuje, ovo ne, ovo te interesuje, ono. Samo jedno pitanje, kad si sad ovo rekao, nadovezat ću se na ovu tvoju posljednju rečenicu. Da. Znači li to ona čuvena priča da onda mi samo doživljavamo poput dece? Da se vratimo, da budemo deca na tom nivou gde si ti, gde si sad upravo ovo pisao. Znači nema momenata, aha, ovo bi sad tu trebao ili ovo možda dobro nije, ovo loše, nego prosto da se prepustimo životu, udahu, izdahu, mirisu i ostalim, da kažem, bojama, slikama i svemu što se dešava.
Što se tiče fizičkog sveta, ja ne bi da budem arogantan pa da pričam o tome, ali u suptili mogu da pričam, zato što je taj intervju vezan za ovo, pa možemo napravimo digresiju na fizičko, recimo, posle toga. Okay. Što se tiče suptilnog, definitivno ono što sam primetio je da to je jednostavno viši nivo svesnosti nego što je fizičko. To znači da ne samo da ja mogu više da opažem i da razumem, nego da mnoge stvari koje mi onemogućuju da ja samo prisustvujem onom što se dešava, recimo tu ne postoje. A to jedno od tih stvari je konstantna nagon za tumačenje. Da ja kad pogledam u nešto, da ja to odmah krenem da tumačim šta je to, da li se to meni sviđa ili se ne sviđa, umjesto samo da posmatram to, da ja vidim, da ja upoznajem to, da ja vidim šta je to, o čemu se tu radi. Drugim rečima, ono što sam ja primetio u mojim, makar vantelesnim iskustvima, da je izražena radoznalost. Znači, da ja samo hoću to da vidim o čemu se tu radi. Ne da ja vidim da li se to meni sviđa ili se ne sviđa, nego da vidim šta je to. Bukvalno kao dete. Sad ja ne kažem za sebe da ja imam to, nisam ja ne znam nijak ko, ali to je ono što sam primetio da mene vodi kroz sve te stvari, da ja nemam neku nameru, da ja tražim ono, da ja idem tamo da bi uživao, nego ja idem tamo iz radoznalosti, da mene interesuje, da ja vidim šta je to, o tome se radi. Božidare, hvala ti za ovo što i druge motivišeš da takve stvari rade i daješ im definitivno svojim primjerom mogućnosti i dodatni impuls da urade nešto. Ovo je sad bilo, prethodno pitanje je bilo praktično mali čekić kuckanja oraha tuđih uverenja. Hajde da vidimo sad recimo neki malo jači malj ili tako nešto. Naravno pričat ćemo o egu. Okay. Pa mi reci, molim te, susret sa svojim egom i kako to deluje taj, eto da kažem, ovdje naš ovozemaljski ego svakog pojedinca sa suptilnim svetovima. Ego i suptilni svetovi. Kako to možeš da zapakuješ u neku formu, ako možeš? Može, kako da ne. Ego, ja mislim da je ono što sam ja iskusio do sad, recimo ovdje u fizičkom, je najviše što sam mogao da dostignem u fizičkom ovdje, da je ego, ispada da je to neka navika, neka ideja koju ja imam u sebi. Znači, neka ideja koja je jako uzeta za ozbiljno. Znači, to sam ja i ja sam to i nema tu šta. Znači, nije uopšte upoznavanje sebe da ja vidim ko sam ja i šta sam ja, nego definisanje sebe, to sam ja. I onda to je uzeto za ozbiljno i onda kad nešto to narušava, onda nailaze problemi, ja hoću da dominiram, neko hoće mene i tako dalje. Sad ono što sam ja pokušavao da saznam u suptilnim svetovima mi se prikazalo kao iskustvo, recimo, ajde da kažem u astralu. Znači kad se nađem u astralu, bilo kako pitanje da ja postavim i samo pre pitanja, znači javi se želja za pitanje, znači odakle dolazi pitanje uopšte, znači da ti imaš neki nagon za tim, umjesto odgovora verbalnog, ja dobijem iskustvo ispred sebe. Recimo da kažem, ja sam sebi postavim pitanje, to mi se desilo jednom da ja htio sam da upoznam svoj ego ako postoji, da ja vidim šta je to. Znači ništa da ja njega, neću ja ništa s njim da radim, samo da vidim šta je, to me interesovalo. I kad sam onog momenta, znači kad sam ja krenuo da postavim to pitanje, još ga nisam ni verbalizovao u sebi mentalno, odmah je krenulo iskustvo. Ispred mene se pojavilo kao neko prisustvo, kao neka izmaglica, nemam pojma, koja je menjala oblik i ona je mogla da postaje bilo šta. Jedan od prvih oblika što sam ja video je ona maska od klovna, ovako samo maska, stavljena na štab, ovako, i koja se smeje, koja može da se okreće, šuplja i okreće se ispred mene, da tako izgleda kao moj ego. I to je meni bilo smiješno, ja sam se tu smejao, ok, i ja sam onda krenuo da istražujem, da ja vidim šta je to, pošto mogao sam da vidim kako to vizualno izgleda, da ja vidim sad šta je to. Ispostavlja se da je to nešto što ja mogu da menjam. Znači, ego nisam ja, nego to je neka samo ideja u meni, nešto što ja razmišljam. Ja sam onda to mogao da menjam, da mu ubacim, recimo što to je kao neki fiktivni lik u nekom crtaču ili u nekoj igrici. I on sad ima određene programe po kojima funkcioniše, kao mali robot, recimo, kao mali robot. I ti sad njemu možeš da daš neko iskustvo i on će da reaguje na to iskustvo, određeno. To tako meni izgleda, ja ti pričam iz ličnog iskustva kako meni izgleda to. Ono što sam ja radio, recimo, između ostalog, da ne dužim priču, ja sam se zezao sa tim, čisto da vidim kako to izgleda. Jer pazi, ja posmatram to iz radoznalosti, ja neću ništa s tim, ja samo hoću da vidim šta je to, kako to reaguje, znaš. Neću ja njega da menjam, da ga sklanjam, ne, samo da vidim šta je. I onda mu ja, recimo, pošaljem osjećaj ljubavi. I sad ja vidim njegovu reakciju i osjećam to sve. To je ogromna povezanost između mene i tog entiteta, tog programa.
I sad, ono što je meni bilo smešno je što on ne reaguje, taj ego, znači nije to muško ili žensko, ali da kažem on reaguje na trenutnu situaciju da on misli da on nešto uradio ili da je on nešto postigao i da je situacija taka zbog njega. Naprimjer, ako sam ja njemu poslao ljubavi, da on odjednom je ljubavi, on misli sad je on nešto uradio i to povezuje, vidiš, to mi donosi ljubav. I onda on uči kao, to mi dolazi, ovo definira, ovo je ljubav, ovo će treba da radi za ovo. Umjesto, znači on je totalno nesvjestan sebe i bilo čega drugog. On je samo svjestan događanja šta se dešava tu. Znači ego nije svjestan sebe uopšte ta konstrukcija, tako da kažem, taj program ili taj robotić. Pa onda pošaljem recimo tugu, pa onda pošaljem smeh, pošaljem i šta god mu ja pošaljem, on isto reaguje. On misli da je on nešto uradio. Drugim rečima, on smatra da on kontroliše stvari. Ili da utiče na stvari, da se ništa ne dešava bez njegove dozvole ili bez ovoga ili bez onoga. Recimo, to je sami srž mog ega bio. Da se ja poistovećujem sa tim, da bilo šta što se dešava je apsolutno povezano sa nečim što ja radim ili što ja nisam uradio ili tako dalje. Kao da stvari i bilo šta ne može da se dešava samo od sebe, nego da ja to sve kontrolišem na neki način. I sad ja sam treba da naučim kako bolje to da kontrolišem, dajem sebi tempo, da ja postanem vladar sveta, vladar svog života i tako dalje, da ja vladam, ne da ja živim, da ja vladam time. Sad to je tako izgledao moj ego suptilno, mnogo toga se desilo posle toga da sam ja otkrio raznorazne druge stvari o mom specifičnom tom programu egu koji mi je bio nabačen, ja sam tačno video odakle kako to došlo, jer to je iz navike, samo mi to kupimo od drugih ljudi. Mi sami po sebi, kad bi bili sami, recimo, ne bi postojala taka, nego što mi to kupimo od drugih ljudi, pošto smo društvena bića i onda učimo jedni drugi. Pa to je neko nasleđe, taj ego. I sad on možda se menja, to ono što je meni bila fascinantna stvar, ja sam mislio da to nepromenljivo, da to ono ide samo od sebe, međutim to možda se menja. I čim ja sam to svestio, ja više nisam mogu da uzimam to za ozbiljno. Recimo, desi mi se, čak i sad, da čujem prođe mi neka misao kroz glavu, razumeš, nema veze šta je, neka definicija nečega i meni to bude smešno. Jednostavno, znaš, više ne uzimam za ozbiljno, ja sam osvestio. Jeste, otkačio sam se, jeste. Mislim, ja i dalje imam, ja vidim to kod sebe da to postoji, ali više ga ne uzimam za ozbiljno. I onda sve mi je super i cool, jer ne kači se ni za šta, vidim da nije to povezano sa mnom. Eto. Wow, moram da ti napomenem nešto i da ti skrenem pažnju. Najverovatnije ćeš završiti u bukvarima sa ovakvim stvarima za decu novog doba i u knjigama koje su već, da kažem, u nekom novom školskom sistemu koji se polako pravi. Tako da hvala ti za ova iskustva, nadam se će mnogim ljudima ovo pomoći da shvate šta je ego i da prevaziđu taj momentum i prosto jednostavno, vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno, znači mora biti jednostavno ako dolazi od kreacije, tako da hvala ti za divno iskustvo u ime svih ljudi koji će pogledati ovaj video. Idemo dalje. Kaži mi, molim te, jednu stvar. Da li su suptilni svetovi sigurno mesto za one koji beže od te fizičke realnosti koja ih okružuje, koja ih pritiska, koja, nameće im ovo i ono, prosto pokušavaju negde da pobegnu od sebe u neku ruku ili od situacije koje su, ili od sveta oko sebe. Da, pa ono što bih ja mogao da kažem, što se tiče sigurnosti od ljudi koji beže recimo od fizičkog, recimo beže od nekog problema ili od neke situacije, ne sviđa im se tu pa bi da pobegnu tamo negde. To bi bilo primjer sličan recimo ovom. Kao ja se nalazim sad u kući, u jednoj kući se ja nalazim i u toj kući atmosfera je zajebana, možda je vruće ili je hladno ili se neko dere ili šta god je u pitanju. Ja sad pogledam napolje kroz prozor, vidim tamo lepo vreme. Pa ajde izađe napolje i ja sad izađem napolje i neko te pita jel se ti sad osjećaš sigurnije napolje ili u kući? Napolje je svakako mnogo veći prostor i više opcija imaš, možeš da biraš više nego u toj kući, jel tako? Tako da više nije uopšte pitanje sigurnosti, nego slobode. Samo slobode. Ti možeš tu kuću da gledaš s polja i da je vidiš celu s polja, ali ti s polja ne možeš da pogledaš celu iz kuće. O tome se radi. To je fizičko iskustvo, je tako. Ti možeš da vidiš određene neke stvari, neke uvide da imaš, ali tek kad ti uđeš u to, kad ti izađeš iz te školjke, ti tek onda možeš da vidiš gde se ti nalaziš i šta je u stvari fizički život. Fizički život je fenomenalna stvar, to je nivo postojanja, koji je iz mog iskustva jedan od najgušćih tih iskustava koje ja imam
nije težak u smislu težine da ti je nešto zajebano, nego teško u smislu da šta god da ti radiš ili šta god da ti hoćeš ili kako god da je iskustvo, izuzetno je sporo. Ima proces, veliki proces i u tome je zapravo i lepota fizičkog iskustva. Na primjer, to nisam primijetio na drugim mjestima. Postoji proces, međutim nije to, ima poseban šmek ovdje u fizičkom. I to, baš mi se to sviđa. Na primjer, iz tih iskustava van telesnih, kad su krenuli se dešava, ja sam konačno imao paralelu sa čim da uporedim fizičko iskustvo sa nečim drugim. I kad sam krenuo da upoređujem, ja sam zapravo video da meni fizičko iskustvo je fenomenalno, da tu ja imam nešto što ovdje nemam, da ja učim da odavde mogu da imam, da iskusim nešto što ovamo ne mogu i da je fizičko iskustvo fenomenalno onako kako jeste i da uživam u tom procesu, a ne da ganjam neki cilj. Cilj postoji, ok, ali sam proces je u suštini ono što sam ja zavoleo u poređenju sa tim suptilnim svetovima fizičkim iskustvima, procesu fizičkom. Tako da što se tiče te priče, to može baš da se širi, ali ako bi ti mene mogao još jednom, molim te Moče, da me postaviš pitanje to malo pre, zato što sam se ja totalno izgubio sad. Suptilni svetovi, da li su sigurno mesto za te ljudi koji beže od fizičke realnosti, ali mislim da si već dao odgovor, molim te samo još malo dodaj. Hoću. Da prosto, eto, kako rekao, sigurnost postoji u smislu svesnosti. Ti ćeš postati svesniji, znači sigurno ćeš postati svesniji, nećeš postati manje svesniji ako proširiš svesnost. Ti ćeš moći da vidiš tu svoju perspektivu, da u suštini nije sigurnost ono što ti tražiš, nego sloboda i svesnost. To je ono što čemu teže ljudska bića, ono što sam ja primetio. Znači, u određenom momentu čovjek teži za drugim nekim stvarima, ali sama naša priroda zahteva slobodu. Iz tog razloga ljudi se i žele opijate, žele da se drogiraju i tako dalje. Znači, ja nemam ništa protiv toga. To može da se iskoristi na fenomenalan način, ali zašto rade to? Znači, da bi pobegli od nekog ograničenja, od neke uslovljenosti, od neke teške situacije. Znači, ne mogu da se nose s tim. Oprosti, znači treba konkretno za ljude koji koriste bilo kakve supstance, suštinski treba da se pita koji je uzrok toga. A to si upravo rekao. Znači, bežanje u taj moment slobode i svega što si nabrao. Da, to bi trebalo da se čovjek, po meni bi trebalo, kao ja tako radim, da se fokusira na tu slobodu. Znači, na ono što ti hoćeš, na tome bi trebalo da ti bude pažnje. Sad, ako ti neka droga trenutno pomogne u tome, ok, ali ne bi trebalo da budeš uslovljen time da ti svaki put treba to. Nego ti si to probao jednom, ako hoćeš, nemam pojma, ali ne bi trebao non stop da se vraćaš na to da te katapultira, nego nek ti bude pažnja na tome. Mnogi ljudi to rade zato što se non stop gledaju negativno u životu i loše u životu i misle da im je stranje, ali ignorišu totalno one pozitivne strane života, nešto bi zapravo trebalo da se obrati pažnja, jer pažnja raste stvari. Sve što više ti je pažnja na tome, znači mnogi problemi u ljudskim životima koje sam ja primetio i suptilnim sferama, postoje ljudi i bića u suptilnim sferama također koji imaju probleme kao što imamo mi ovdje. Znači nije to tamo raj, to je samo veća svesnost, o tome se radi. E sad, ono što sam ja primetio, recimo korelaciju između tih bića i ljudskih bića i ovdje u fizičkom, je to u vladanju sa tom pažnjom. Recimo ako imaš neki problem ili nemam pojma šta, velika je mudrost shvatiti da ne rešava se svaki problem time što se radi na tom problemu. Nego poneki put treba da se čovjek samo da skloni pažnju od toga i da se bavi onim čim može i što mu je lepo, što je ok, i onda se vremenom to samo razloži. Znači ima neke stvari koje kad im posvećaš pažnju, jednostavno uvećava se taj problem. E sad, ono što znam za sigurno iz mojih iskustava je da ako obraćaš pažnju na ono što tebi prija, na ono što je lepo, što te raste, na neku sreću, na nešto što ti donosi te stvari, što te povezuje sa time, to će sigurno da raste. I onda neće biti pitanje uopšte o nekim problematikama koje su te teretile do tada. To, na primjer, je povezana tačka između suptilnih svetova i fizičkih, tako da bića koja ne znaju da vladaju svojom pažnjom, koji je vetar kako im okrene glavu, oni gledaju tu, pa onda ovdje, oni misle da je život nepravedan i tako dalje, umjesto da jednostavno samo obrate pažnju na ono što im prija. I to će sam po sebi da se izbalansira. Tako to meni izgleda. Znači, kad bi spustili neki fizički nivo, podizanje svesti i briga o tome kome dajemo pažnju. Pažnja je najbitnija, da. Da, upravo to. Dolazi uskoro pitanje o pažnji, pa gledalce mogu da ostanu, da vidite šta Božidar ima da vam kaže za to, za pažnju u astralnom svetu, u suptilnim svetovima i mnogo toga još. Božidare,
Sjajan si. Reci mi, molim te ovako, možemo li se isceliti boravkom u suptilnim svetovima? Ovo je I na dobro koji pitanje. način? Ovo je dobro pitanje i postavljeno mi je mnogo puta. Pričao sam sa mnogim ljudima koji imaju neku problematiku ili fizičke ili emotivne ili mentalne prirode, koji bi htjeli ono da razreše, da se sklone od toga, i pitali su me da li je moguće nekako da se oni ili isceli, da ih neko drugi isceli, recimo iz astrala ili iz tako neke dimenzije suptilne ili iz nekog suptilnog svijeta, da li bi to moglo da im pomogne? To što ti kažeš boravak tu, njihov lični boravak. Moj odgovor na to također će biti iz ličnog iskustva, da samo izlaganje toj atmosferi, toj višoj svesnosti, opširnjoj svesnosti, znači toj laganijoj atmosferi je lekovito samo po sebi. Zato što ja recimo kad se nalazim, ajde da kažem u astralu, ta svesnost, to što ja jesam, ona se sad širi i obuhvata mnogo toga. Znači šire perspektive, mnogo veća znanja, opuštenost, neuzimanje ništa za ozbiljno, osjećaj igrivosti, znači fenomenalni recimo kvaliteti tu mogu da se ostvare vrlo, vrlo lako, da ti ne radiš za njih. Sad kad se desi da se ti vratiš na fizički nivo, mnogo od toga što si ti iskusio ti ponešao sa sobom. Sad pošto fizičko telo reaguje na našu svesnost, na naše emocije, na naše mentalno stanje, samim tim što ti to poneseš, tu atmosferu iz sebe, ti kad dođeš ovdje, fizičko telo ono samo od sebe kreće da se leči. Znači, ljudi koji putuju astralno, puno koji putuju astralno, može da se desi da žive ceo život sa bolešću. I neko bi rekao, pa aha, vidiš kako, što se oni ne izleče. Fora je u tome što kad se mi nalazimo u suptilnim svetovima, to nije, opet kažem, to nije neki raj gdje je sve ok, sve je super, tu opet smo mi veliki faktor. Znači ako nam je opet paže na spoljašnjosti, na nekim dešavanjima, recimo astralu, na nekim drugim bićima, 99% se fokusiramo na tamo ovo onda, ili 99% se fokusiramo na putovanje kroz druge svetove, na upoznavanje, to je sve super, ja nemam ništa protiv toga, ali kada pažnju posvetimo sebi u tom ambijentu, da mi vidimo šta smo mi, kako se ja osjećam, da ti kreneš da učiš o sebi, tu leži ključ u izlečenju, to što kaže ljudi, razumeš? Jer tad je pažnja okrenuta na nas. I onda tu ogromnu pažnju na tom velikom nivou svesnosti koji vibrira non stop, znači to je ogromna energija, sila. Kada mi okrenemo ka nama, mi posle kad se vratimo u fizičko, na mnogo nižem nivou svesnosti, ima ogroman uticaj na nas. Ogroman uticaj. Evo recimo što se tiče mene lično, znači opet kažem, ja nisam neki primjer, Boga pite šta, ali ja kažem neki normalan primjer toga. Ja na primjer se uopšte ne razboljevam, ni od čega, znači ni grip da je u pitanju, niti neki bol, ni ništa. Znači... Upravo sam te to hteo pitati, ovo nije neko pitanje koje sam planirao, a hteo sam te pitati baš kad si se posljednji put razboleo, evo baš da čujem. Boga pitam, znači to ja mislim da ima jedno, pa ja stvarno ne znam, možda 5-6 godina kad sam baš krenuo da obraćam pažnju na sebe u svakom smislu te reči, jer ja sam prvo nekoliko godina istraživao astral, istraživao razne svetove kad sam ja vidio da tome nema kraja. Ja sam onda krenuo malo da se posvećujem sebi kroz taj iskustvo, da vidim šta sam ja tu, kako šta ja tu mogu da uradim, šta to znači za mene, koja je moja forma, da li ja to mogu da menjam, kako se ja osjećam, šta su osjećanja u suptilnim svetovima, šta je misao i šta sam ja sam. Znači vidim i tu nisam forma, ja je kontrolišem, ko sam ja onda. Kad sam ja krenuo taj drugi deo putovanja, tako da kažem, da okrećem ka sebi, tad je krenulo da se menja i moje fizičko, tako da kažem, zdravlje. Ja nisam dotad nije nešto strašno bolestan, nemam pojma šta, ali imao sam svake godine grip, svi ljudi. Bolele su me neke stvari, mogao sam da se, razumeš, mogao sam da se otrujem i tako dalje od neke hrane i to je dugo trajalo na mene. Međutim, sad, bilo kakav bolj kada naiđe, ja uopšte ne moram više da razmišljam o tome da li ću ja da se izlečim i ovo i ono, to se sve automatski samo dešava jer ta svesnost je toliko je jaka, da sve te stvari, one mene zaobilaze sve te stvari. Znači ako ja sad treba, ja lupam, ima neka pokvarena hrana, dešavalo se to milion puta, i da ja uzem da jedem tu pokvarenu hranu. Desi se neka situacija koja mene usmeri da ja ne uzmem to da jedem, nego recimo odmuknem i pažnju. I to ja posle saznam da je to bilo kvarno, da su se svi razbolili, a ja recimo nisam od toga. To nije recimo da mene čuva neki anđeo tamo ili ono, nego to je ta svesnost
koji sam se ja prepustio recimo tome, Da to vodi. i to mene usmjerava samo, i to je to. I nema greške, onda ako se prepustiš. Da. Prošlo mi sad misao, još jedno potpitanje, ali ako se setim posljedno, ok. Idemo dalje. Gde se nalazi astralni svet i kako sigurno doći do njega? Aha, astralni svet, moglo bi da se kaže, istinito bi bilo, da se astralni svet nalazi u našoj svesnosti. Jer ta svesnost u suštini, ono što sam ja primijetio iz mojih iskustava, je da je to nivo svesnosti. Sad kad ti kažeš nivo svesnosti, šta je onda svesnost? Jel tako? To je nivo u svesnosti. Sad kad sam ja to skonto, to je za mene bio mind blow. Čovječe, kako je to moguće, razumiješ da se to nalazi u meni, da sam ja to svesnost. To bi isto bila istina da kažem da se astralni svet nalazi u svesnosti. Ali također bi moglo da se kaže da se astralni svet ne nalazi nigde, jer to nije lokalnost neka, to nije nešto, recimo, da mi sad odemo sa ovog mjesta fizičkog, da mi se lansiramo raketom i posle određenog vremenskog perioda mi se nalazimo u astralu. Pošto ovo je fizička razina i ta fizička razina ona je odvojena od tih drugih razina. Znači nije odvojena nekim zidom, nego ona je beskonačna. Tako to meni deluje, da je beskonačna. Tako isto i astralna nivo, on je beskonačan. To, na primjer, je jako teško mnogim ljudima da razumeju koji nisu imali to iskustvo. Ali eto, ja iz svog iskustva vam govorim kako to za mene izgleda. Vi istražite sami, vidjet ćete za vas. Ja još nisam našao kraj bilo kom nivou svesnosti. Znači da, ili početak, nego od uvek je tu, tako mi deluje. Sad, gde se tačno nalazi? Nalazi se na... Gde se tačno nalazi, ja nisam... Na kojoj ulici, na kojoj raskrsnici? To. Gde se tačno nalazi, ja nisam siguran, ali ono u što jesam siguran je da kada ja opustim svoje fizičko telo, kada opustim drugim rečima misli, kada je moje emotivno stanje, osjećajno stanje smireno, kada je to sve u balansu. I onog momenta kada ja krenem da prestanem da osjećam svoje fizičko telo, ako ja sednem ili legnem i šta god, samo dišem, u jednom momentu krećem da osjećam nešto drugo, neku drugu formu ili vibriranje ili talasanje i tako nešto na mjestu od te fizičke forme. I tad krećem ja da osjećam svoju suptilnu formu, drugim rečima suptilno telo. To telo možda bude astralno, možda bude raznorazne druga tela, koje ja neću da ulazim sad pošto smo se ograničili na astralno. Ima mnogo tih nivoa. Gde se to nalazi, ja mislim da bi dobar odgovor bio da se nalazi, da je prolaz kroz opuštenost. Prolazi kroz opuštenost. Znači to nije prolaz da ti možda iskalkulišeš, da ti to ukucaš u neku mašinu, staviš ti to na sebe i ti si ušao tu. To je jedino moguće ako bi te ta mašina opustila do te određene tačke, da ti sa svesnošću, da ta svesnost tvoja možda klikne i da se ti nađeš tu na tom nivou. Znači to nije lokalnost, astral nema lokalnost, to je nivo u svesnosti. A da li je svesnost beskonačna, ja to stvarno ne znam, ali ovo što sam do sad video ima dobar potencijal da jeste. Zašto te pitam? Zato što recimo neka iskustva drugih ljudi, svako ima neke svoje načine, tehnike, naravno i koliko traje sve to, kad su počeli, koliko su u tome, da su tek krenuli. Verovatno će veliki broj ljudi da sve bliže bude ovakvim stvarima, te strelice kao unutra, kao što si rekao, i na tim suptilnijim svetovima, nivoima, čak i u ovom fizičkom. Pa reci mi, molim te, neki ljudi su mi rekli recimo da navodno izlaze iz pupka, da prelaze neki stepenik, onda drugi ljudi mi govore, recimo, ne znam, možemo ovako, možemo onako. Možeš samo, molim te, još nekoliko rečenica čisto da ljude, jer verujem da svaka informacija koju daš ljudima znači mnogo, tako da, eventualno kroz neka iskustva, još, pošto vidim da iz iskustava sve to govoriš, iskustva mislim da su najbolji primjer, pa eto, samo malo dopuni još ako možeš. Može, momče. Ono što bih htio da kažem i također je vezano za ovo što si mi postavio pitanje za izlazak, kako je to povezano jedno sa drugim, kako čovjek, gdje čovjek se nalazi u tome, kako može da izađe, da uđe u to, to je okej. Ono što sam htio samo da kažem pre toga je da bilo koja dimenzija u kojoj sam makar se ja našao, odnosno svet, nivo svesnosti, se nalazi u istom prostoru gdje se ja sad nalazim ovdje.
Znači to je bukvalno samo list u knjizi koji možeš da obrneš. Tako to meni izgleda. Znači to nije tamo negdje 15 km od mene, 20 km u vazduhu, 30 km ispod zemlje. To je bukvalno u ovom prostoru da se ja nalazim. Jer ja nigdje ne putujem u stvari, ja to samo kliknem i ja se nađem tu. Znači isti je prostor. Sad da se vratim na ovo tvoje pitanje. Što se tiče pupka, meni je se desilo iskustvo samo jedno do sad, da sam izašao iz tela, to je bilo pre jedno 9 godina, možda 8-9 godina, gdje su krenula intenzivno da mi se dešavaju ta iskustva, gdje sam ja krenuo baš da obraćam pažnju na njih. Desilo mi se da mi se pojavio mali strah od toga, čovječe, ok, ovo je sve super, ja otkrio sam nove svetove, ko zna šta me tamo čeka, ali da li ću ja moći da se vratim u svoje fizičko tijelo? Kako da se vratim, razumeš? Nisam bio siguran da li uvijek mogu da se vratim ako pomislim. Onog momenta kad sam ja pomislio to, pojavila je se srebrna nit od mog pupka, od suptilne forme, recimo astralnog tijela, do fizičkog tijela koje je ležalo na krevetu. Znači ja sam već tad imao iskustvo i pomislio sam da ću moći da se vratim. Ja sam tad vidio nit, od pupka do pupka, od tamo oba tijela. Onog momenta, znači kad sam ja to vidio, ja sam rekao, ekstra, vraćam se, mene će to da povuče. I to je meni dalo vetar u leđe, sigurno da idem, da se zezam, da ja istražujem, da radim ja šta god hoću, bez da razmišljam o tome. Sad, kad je se to promenilo u meni, kad sam ja vidio da nema potrebe za tim, da ja mogu na klik da se vratim uvek, ja sam prestao da vidim tu nit. Znači ta nit je se pojavila kao fantom, znači to nije nešto što mene povezuje stvarno kroz to, nego je to bilo osiguranje od mojih energija koji bi rekli idi slobodno, mi te čekamo, ništa se ti ne brini. To je bukvalno to, ja sam to osjetio bio. Ja posle toga tu nit više nisam uopšte video. Znači ja sam mogao na klik da se vratim. Sad kako ljudi izlaze, što je to povezano sa ovim što ti kažeš? I kako se vraćaju, To je vraćanje. To kad vidite, znači ako vidite tako nešto, znači nemojte da mislite da je to neka iluzija. Ako vam energija vaša to prikaže, to je 100% stvarno za vas. Znači u suptilnim svetovima sve što vi vidite i sve što možete da osjetite, da čujete i tako dalje, vi ćete imati sve senzacije da je to stvarno. Znači to nije iluzija. Vi čak i ako stvorite nešto mentalno, vi stvarate živo stvar. Ne mora to da bude svesno nešto, ali živo, kao recimo energija, kao struja. Znači to nije svesno, ali ima određenu energiju, određenu stvar koju radi i ona može da napravi efekat neki. Sad ljudi često su me pitali kako si ti izašao iz tela, jesi ti izašao kroz glavu, kroz čelo, kroz treću čakru, kroz pupak, kroz grudi, odakle si izlazio. Ono što bi ja mogu da kažem uvezano za to, možda nije konvencionalno, ali na primjer, dešavalo mi se da recimo u početku podignem glavu i vidim sebe kako ležim, vidim svoje fizičko tijelo, a ja iz fizičkog tijela kao providna forma ne mogu dalje da se pomerim. Znači izašao sam glavom prvo, izašao sam grudima, ali noge su mi ostale i ne mogu da se mrdam. I sad to bi ja mogao da kažem da sam tako izašao grudima i glavom. Sad ja razumem, mnogi ljudi su mi pričali da se bukvalno tunel naprave znači da izađu kroz glavu, bukvalno tunel kroz glavu izađu cijeli ili izađu kroz grudi. Jer, na primjer, ja to nisam doživio do sada. Čuo sam da su drugi ljudi doživjeli, ja stvarno ne znam. Znam da sam izlazio prvo nogama, pa nisam mogao da izađe da mi se zagladjivala dupe ili mi se zagladjivala glava ili tako nešto. Razlog tome je bio zato što nisam bio energetski, kako se zove, lagan dovoljno, nego sam bio jako povezan telesan. Kada malo po malo to se dovelo u balans, pa sam onda mogu da izađe bukvalno samo da iskočim iz tela, se dignem ko duh. Tako da ne znam. Da, znači bukvalno si opisao jednu metamorfozu od gusenice do leptira u ovom... Mogu bi da ti ispričam vrlo kratko iskustvo vezano za to. Desilo mi se u sobi dole, možda, to je stara moja soba u ovoj kući, možda, ja mislim 9 godina. Kad sam baš eksperimentisao sa tim, da vidim šta i kako mogu, zato što do tad mnoga iskustva koja sam imao nisam mogao da se dignem, da ustanem, nego sam samo video taj svet, očima sam gledao dok sam ležao. I onda sam probao da se dignem i uspeo sam posle određenog vremena, ali ono što sam osjetio je da kad sednem na krevet, na taj krevet, od stranu krevet, da osjetim užasan umor, da mi je teško. I kad sam krenuo da hodam, da se dižem, pao sam na kolena, nisam imao snage i bukvalno sam puzeo po zemlji jedno određeno vreme pa me vrati u telo, pa ponovo pokušam. Dok mi se telo nije formiralo, nisam imao snage, nije mi telo bilo formirano. To je ono što se desilo. To je možda interesantno iskustvo zato što mnogi ljudi
dožive da bukvalno samo izađu i piče, idu dalje, ono, lete, rade šta god. Međutim, kod mene nije bilo tako. Meni je moralo to da se razvije. Bukvalno sam morao da se rodim. Da se ojačaš. Jeste, da se ojačam. I kad je se to desilo, onda sam posle toga mogu da pravim raznorazne akcije, da izlazim, letenje je tek došlo naknadno. Ja sam se pejao po zidovima, ko Spider-Man. Tako mi su mi bila prva iskustva, jeste, to je bilo smešno, ja. Prvo puzanje, pa onda hodanje, pa letenje. Eto, to je. Wow, fenomenalno. Kaži mi neke tehnike možda koje bi ljudima mogle pomoći da dođu što pre do tamo, da ne moraju da puze, da eventualno odmah polete i ostalo. Verujem da je to povezano mnogo povezano sa tim podsvesnim formama, šta su nas učili, da li može, da li ne, sa egom, sa svim tim spoljnim stvarima koje su oko nas, a koje čine tu neku našu, hajde kažem, sigurnu zonu neznanja ili delimičnog znanja u odnosu na sve ono ostalo. Pa možda neke tehnike, molim te, ili, pošto si već dao nekoliko saveta, još nešto ili neko iskustvo, šta god misliš da je važno za neke početnike i za one koji su već u tome, naravno sigurno da imaš puno toga da im kažeš. Pa eto, vezano, opet kažem, nekako mi je najlakše iz ličnog iskustva da govorim, vezano za tehnike, ono što bi ja preporučao ako bi me neko pitao za neku preporuku ili predlog je da se ne bakći mnogo tehnikama. Znači da samo ako žele neko vantelesno iskustvo, da probaju da nađu najlakši način kako mogu da se opuste, a da ostanu budni. Znači, nekom je to slušanje muzike određene tihe, nekom je to bukvalno meditacija, nekom je to fokusiranje na disanje i tako dalje. Recimo, ima jedan fenomenalan vodič u grupi Astralni svet koji je sve besplatno za džabe, gde bukvalno opisuje raznorazne stvari koje sam ja lično doživio, to je taj vodič koji sam ja napravio za grupu totalno za free, mogu ljudi da pogledaju. Tu imaju linkovi za određene trake binarnih izokrunih talasa, koje su proverene, znači plaćene, sve ono s Monroe instituta, gde bukvalno uvodi ljude ta melodija u to stanje, gde im potpomaže da se opuste i drži ih malo budnim dok su opušteni, jer to je ključ u ulasku van telesna iskustva kroz budno stanje. Znači mogu da se uđe u van telesna iskustva u astrali kroz snove, kroz lucidne snove, to je česta pojava. Ali ovo recimo, ova metoda specifična je vezana za ulazak, znači da ti ne odeš na spavanje, nego da samo odjednom ti kreneš da imaš van telesno iskustvo, koga si ušao avion i krenuo da letiš, bukvalno je tako. Tako da u tom vodiču bukvalno ima korak po korak za početnike kako, šta i gde, ili za lucidne snove, da uđu kroz lucidne snove ili budno stanje, imaju slike objašnjenja, download trake, znači sve tu. Eto. Metoda ima mnogo, ali najbolja metoda je vaša sopstvena metoda koju vi nađete da se opustite, ali da ostanete budni, da ne odete na spavanje. Ako se desi da odeš na spavanje, nema nikakve frke. Samo sljedeći put pokušaš ponovo. Znači da nemaš ono, da bičuješ sebe da ti to moraš, nego probaš. Ili da ne. To je najbolje. Jeste. Da, mnogi ljudi brzo odustaju, generalno nevezano sad za ovu stvar. Pa eto, motivacija još i sa ove strane da korisno je jako, čak i ako ne uspeš imat ćeš fenomenalne snove. Da, jako dobro. Ok, ovo ide za sada sjajno. Molim te mi reci, koja bića su najjača u suptilnim svetom? Da li imaju mišiće, da li imaju velike glave, rogove, one čuvene, znaš, opasne, ili imaju neku veliku dušu, čistu i kako to sad sve funkcioniše? To je sjajno pitanje. Izvini, pitam te, znaš zašto te pitam? Zato što znam da mnogi ljudi se plaše da izađu u astral i da dožive sve to, plaše se da i tamo neko ne ubije, ne zakolje, da nešto se tu nešto desi. Pa molim te, ajde malo o tome da vidimo šta se tu dešava. To je meni jako smešno, zato što to je bukvalno bilo isto goreće pitanje i meni u početku, kad sam krenuo sa tim iskustvima. Ne samo ko je najjači, ko je tu najjači, da li postoje neka bića najjača, nego da li ja mogu biti povređen, će me čereče tamo da me uhvate, razumeš, da me jure neki nazguli, da ko zna šta će tu da se desi, razumeš. I sad, ono što sam ja otkrio kroz svoje iskustva je da dok sam se plašio, to se dešavalo. Čim sam ja prestao da se plašim, to se više ništa nije dešavalo. Ja sam posle otkrivao bića stvarno kako jesu,
pošto sam skontao da je strah u suptilnim svetovima kao da sam stavio neke crne naočare preko sebi preko očiju. Ja vidim kroz te naočare, ali totalno mi izmenjene su forme i poglede. Ja to kad skinem, ja onda tek vidim šta je šta. E sad, ono što sam provalio je da za ljudsko biće govorim, znači ne govorim za druga bića, za ljudsko biće je u potpunosti nemoguće da bude pod broj 1 ili zarobljeno negde u suptilnom svetu, ili da bude povređeno na neki način, drugim rečima da ti osjetiš neku bol. To je jako retko, to je za fizički svet ok, ali za suptilne svetove 99,9% bilo kakvog iskustva nikakav bol ne može čovjek da osjeti, nema šanse. Makar ja nisam mogao, a probao sam sve i svašta, ja sam mnogo puta uništio svoju astralnu formu, povredio i tako dalje, a svaki sljedeći put kad sam ušao, ona je bila tu nova, regenerisana. Znači ta forma ne zavisi od hrane koju ja unosim, niti je vremenska, ona je vanvremenska. Svaki put kad ja tu dođem, ona je ponovo tu. Znači nema nikako vreme veze sa njom, znači moja svesnost je direktno generiše za mene da ja mogu da imam iskustvo, da ja mogu da se igram sa njom. Tako da za ljudsko biće, to je jedan od perkova koji mi kao ljudi imamo. Mi ne moramo uopšte da se brinemo što se tiče povreda, uništavanja, održavanja forme, zarobljavanja i tako dalje, to je nemoguće. Moguće je jedino ako te drugi neko ubedi u to i ako ti kažeš to je za mene nemoguće, ti onda ne možeš nikad. Ali ako ti kažeš pa čekaj da probam, ajde da vidim da li ja to mogu, ti ćeš onda vidjeti da možeš. Znači sami sebe samo možemo da zarobimo, a drugi ne mogu, čak ni drugo ljudsko biće ne može. Da, znači ovo je naočare što si govorio, znači ti suštinski stavljaš naočare i biraš šta će da ti dođe u iskustvo. Te naočare koje sam ja pomenuo... To su bile crne naočare kao strah, onda privlačiš... Strah, jeste, tako deluje. Da, privlačiš onda u suštini negativne situacije da bi ti se to povećalo. Fora je u tome što se ne privlačiš ti negativne situacije u tom smislu, nego kad ti kreneš da se plašiš. Recimo, ja izađem, imao sam pričao sam pre neki dan sa jednom devojkom koja je prvi put imala van telesno iskustvo, koja je vidjela svoje telo kako leži dole i sad ovo mi je smešno zato što se sjećam kako mi ona to pričala ushićeno. I vidjela svoje telo i rekla, pa da, ja sam svesna, ovo nije san, ovo je nešto drugo, ovo je van telesno iskustvo. I onda se setila komentara u grupi ljudi u astralni svet i setila se mojih komentara i rekla ovo je sve super ekstra, ali bolje je da ja ne istražujem ništa, dosta do sad, razumiješ. I kako ona krenula da se plaši, ona je krenula da sve više i više osjeća taj strah zato što se plašila, razumiješ. Međutim, kad je vidjela svoje fizičko telo, pomislila sad će da se vrati, sav strah i odmah nestao i ona se odmah vratila. Znači, taj strah, on nam boji iskustvo, to je bukvalno kao da staviš te naočare crne koje ti, kad vidiš, ti vidiš stvari kakve jesu, ali te naočare, na njima se raznorazne stvari dešavaju koje nisu stvarne, nego se ti uplašiš od toga i ti taj strah doživljavaš kao stvaran. A kad čovjek prestane da se plaši, drugim rečima kad kaže ok, ja ne znam, hoću da istražim, da vidim šta je tamo, on nema to na sebi, nego čisto može da vidi jasno. Znači, taj strah je samo bukvalno filter kroz koji ljudi vide netačno, ništa drugo. Oni vide stvari kakve ja sam, ali vidi dodatne stvari. Ništa drugo. Wow, znači da li mi, evo jedno pitanje, da li mi u suštini, eto, iz ovog našeg fizičkog iskustva sveta oko nas, mi pokušavamo i tamo preneti to sve naše? Pa to mi prenosimo ogromne navike iz fizičkog iskustva u suptilne svetove, međutim, zato što je sam ambijent tamo suptilan jako, nama se brzo ti strahovi, ograničena verovanja, ideje, brzo se ispune. Jer to nije da nama tamo neko nešto priča. Jer recimo ako ja lupam, ako sam ja recimo pravoslavni hrišćanin, ja odem tamo, ja smatram da mene čeka Sveti Petar 100% kad ja umrem, Sveti Petar ili kogod, recimo nema veze ko je, i on će mene da vodi kroz tu, da me pokaže to i to, ono, to se meni 100% mora desiti. To mora da se desi, zato što je to moje uverenje. sad kad ja ispunim to uverenje, kad se to sve meni desi, ja sam slobodan od tog uverenja. Ja sad krećem da vidim sliku stvarno kako jeste. Razumeš, ja sad krećem da vidim stvarno šta je to tu. Ili recimo ako imam strah, na primjer, imam strah od toga da ću upoznati recimo kad umrem, da ću upoznati neku osobu koju sam naudio u životu. Žao mi je za to, ona je umrla, ja sam naudio, ja moram da upoznam. I kad ja preživim to, znači to iskustvo, bez obzira da li ta osoba vikala na mene, drala se ili me napadala ili tako nešto, kad se to iskustvo završi, to je sad sklonjeno i ja sam oslobođen od toga i mogu da vidim dalje, da idem, da istražujem dalje, da živim dalje.
E sad ovdje što je vezano za suptilna i fizička iskustva. U fizičkom iskustvu to cijelo iskustvo može da traje. A u suptilnom se vrlo brzo desi i iskristališe se jer takav je ambijent, mnogo te brzo čisti i ti postaješ slobodan jako brzo. Treba ti baš da se držiš nečega čvrsto da bi mogo tu da patiš u suptilnim svetovima. Baš jako moraš da se držiš nečega, neke vezanosti ili da non stop ubeđuješ sebe u nešto. Jer sam taj ambijent je jako čist, on je razvodnjen. I onda ti kad uđeš u to, ti moraš da držiš to, da to ne pobegne na tebe. A ako pustiš, onda će samo da ode u slobodu. Da, i rasteretit će. Rasteretit će, jes. Znači ovo se može primijeniti u fizičkoj formi, vrlo je. Vrlo lako, da. Da, dobro, to su, da kažem, lični put i tempo nekog ličnog razvoja. Hvala ti za ova divna iskustva. Kaži mi, molim te dalje, imamo još nekoliko pitanja, ne znam koje mi je lepše i koje mi je bolje, jer toliko ćeš dati informacije i jedva čekam da čujem šta imaš da kažeš za to. Opis raznih bića u suptilnim svetovima. Sjetio sam se sad, pitao si me koja su najmoćnija bića, ja ti nisam odgovorio na to. Evo mogu odmah da ti kažem. Najmoćnije biće na koje sam ja naišao u bilo kom suptilnom svetu, pogotovo u astralnim svetovima, da li je bio niži astralni svet ili viši astralni svet, je apsolutno bez premca ljudsko biće. Ništa ne može da priđe blizu. Možeš da ponoviš, molim te, ko? Ljudsko biće. Znači, ljudsko biće je najmoćniji stvor, najmoćnija svesnost, najmoćniji potencijal koji sam ja do sad zabeležio, znači u svim mojim iskustvima kojih je na hiljade. Znači ja nikad nisam upoznao u nekom svetu da sam bio, da ako je bilo ljudsko biće, da nije to zabeleženo. Znači da je to bilo tu, da je to tu i da je on otišao ili ona da je otišla, ali da su postojali tu. I svaki put kad se ja pojavim, dešavalo mi se mnogo puta u početku dok nisam stekao nekog iskustva, da razna bića beže od mene, da me se plaše. Zato što su imala loša iskustva s ljudskim bićima, zato što ljudsko biće ima takvu neku neobičnu energiju i ja pretpostavljam da je to ta božanska naša univerzalna energija koja ne može da se odoli, ne može da se zaustavi, ne može da se, recimo ako ja nešto hoću, ja to sigurno mogu da dobijem. Ako ja nešto hoću da saznam ili ako ja nešto hoću da proniknem u nešto ili ako ja nešto hoću da uradim, to je samo pitanje momenta kad će se to desiti. Znači oni mogu da eskiviraju to, mogu da eskiviraju, ali u jednom trenutku oni više ne mogu ili ne do Bog da se bori neko sa nama, to je tek nemoguće. Zato što oni ne može da ukrste mač sa nama u energetski. Jer mi smo, taka je naša energija kao kad bi ja sad hteo, recimo, na primjer, lepak, uzmem sad lepak i kanem razređivač na taj lepak. I sad nema tu borbe između razređivača i tog lepka. Taj razređivač je ta supstanca koja razređuje sve i ujedno i taj lepak. Znači to je priroda nam je taka. Mi smo takvi da smo neodoljivi što se tiče energije. Ovo sad malo zvuči luckasto, ali ne možemo... Malo egoistično kao. Šalim se. Jeste, ljudsko biće je najmoćnije, ubedljivo. Ja ne znam, možda imaju neka moćnija bića. Ja sam nailazio na bića koje su svesnije od ljudi, ali ljudski potencijal za razvijanje u svesnosti, za osvešćivanje, to je bez premca. Znači, u nižem astralu ljudi vladaju, znači to su najčešće su to šamani koji prave svoje vojske, pa imaju raznorazna druga bića koja su moćna, ali niko se ne zajebava sa ljudima. Znači njih se obično to eskivira i oni vode ratove među sobom ako to žele. E sad u tim ratovima to ne moraš ti da učestvuješ u tome. Izvini, ko vodi bitke? Ljudi? Ne. Pa ljudska bića, oni vode sve uloge tu, oni potežu poteze. Sad razna bića mogu da se bore za njih, ali ljudi su ultimativni, njima ne može niko ništa. Ali dobro, opet ti kažem, ovo nije nešto što ja kažem da su ljudi grubijani pa oni rade ovo, nego oni imaju taj potencijal. Oni taj potencijal imaju da ako žele, oni mogu da dominiraju nad čime god hoće. Nema veze ko je, nema veze šta je, nema veze o čemu se tu radi. Znači sa njima nema nikakve borbe, od njih moraš da se skloniš ili da budeš prijatelj sa njima. Znači nema treće. Znači nema utoke, nema bicepsa, teretane. Nema, to ljudsko biće kad se osvesti, kad osvesti svoju snagu i kad može da kontroliše svojom mentalnom energijom i pogotovo svojim osjećanjima, to je mnogo, mnogo veća sfera nego mentalna, to je nezaustavljivo nešto. Znači, obično ta bića više ne žele da dominiraju, ljudi koji osvesti to neće da dominiraju na drugima, ali poneki put se desi da neko hoće i onda oni vladaju i tako dalje, zajebavaju se na određeno vreme i posle odu dalje.
Da, ok. A reci mi samo opis raznih bića u suptilnim svetovima, Da. par primjera samo. Evo recimo jedan od primjera, nešto na primjer što mi prvo pada na pamet što je ostavilo veliki utisak na mene, zato što postoji nešto slično ovdje i na zemlji kod nas, makar iz filmova što sam je vidio, a to je vampir. Na primjer vampir, nešto što izuzetno liči na vampira. Oni nemaju one vampirske zube, ali takav vibe mi daju. To nisu... Tu vibraciju, tu energiju osjetiš kao kad recimo gledaš na filmu nešto. Tako je, osjetim da su, znaš kako se osjeti, da plene nešto. Oni imaju određen, oni su kao predatori. Međutim, ova bića na koja sam ja sad naleteo pre nekoliko godina, pričao sam o tome u jednom drugom intervju, pominjao sam, samo na blic sam pomenuo njih, pa sam poslije išao na demone, bila je priča, ali demoni su nezanimljivi, toliko, recimo vampiri su izuzetno zanimljivi, oni plene pažnju. Umjesto krvi da ti piju, oni hoće da pažnja bude na njima, da ti njih slušaš, da ti njih gledaš, da ti budeš upleten u to, da ti budeš sa njima, da budu zajedno sa tobom u bilo kojoj atmosferi, u bilo kojem iskustvu, da nekako tvoja pažnja bude na njima. I sad ta pažnja, ja pričam o ljudskoj pažnji, znači ne pričam o pažnji drugih bića, nego o ljudskoj pažnji koja je najveće, da kažem, kvaliteta, najveće koncentracije. Mi toliko možemo da budemo koncentrisani nešto i taj nivo koncentracije je bukvalno kao energija koju oni na neki način mogu da upiju i da koriste za sebe. Sad to ne znači da oni nama kradu to ili uzimaju. Naša pažnja je uvijek uključena. Samo je zavisnosti gdje je mi usmerimo. Sad oni hoće da je usmere u njih. O tome se radi. Sad oni nas plene recimo znanjem, određenim iskustvima, da im mi postavljamo pitanja, da oni nas ili šarmiraju ili recimo da nas zavode, zavisi da li su muško ili žensko, oni mogu da menjaju to po potrebi, ali uglavnom da pažnja bude na njima. Sad oni su izuzetno inteligentna bića, ta bića. To nije neka rasa bića, nego otprilike bića koja su srodna u tom nekom pogledu i oni se međusobno uče o tome, međusobno se uče. Da im je ultimativni cilj ta pažnja, ta energija, ljudska pažnja i onda oni kad se puni, oni uživaju, njih ne interesuje dalje od toga. Znači oni svo znanje koje imaju, sposobnosti, mudrosti, veštine, njima je to usmjereno samo u jednom jedinom smeru, a to je da uzmu tu pažnju, da imaju tu energiju, tu našu božansku energiju da uzmu za sebe i da oni koriste to koliko mogu. Oni to vrlo malo mogu da koriste, ali to malo za njih je ogromno. Da li je to suštinski praktično u neku ruku otimanje tvog božanskog potencijala, jedna delić koliko oni mogu, koliko im ti daš ili... Nije u pitanju otimanje, nego preusmjeravanje. On tebi kaže, evo ja ću sad tebi da ispričam nešto što nikad u životu do sad nisi čuo. I pazi ovo, i onda on krene da priča sa tobom. I onda on sad čita tvoju reakciju na to i onda on sad uči od tebe šta je tebi zanimljivo, šta ili te pita nešto. I oni sad imaju mnogo znanja, jer oni imaju ogromno iskustvo sa ljudima. Ogromno iskustvo, oni znaju masu stvari. Za podatak je sjajno, da. Jeste, podataka imaju koliko hoćeš i oni ti tim podacima u stvari samo održavaju pažnju na sebi. I oni ne uzimaju oni tebi ništa, tvoja pažnja mi svejedno mi ti gleda u nešto. Da. Tvoja pažnja mi izlače, znači oni plene pažnju i kroz tu pažnju prolazi energija i to je to. Sjajno. Ok, idemo dalje. U poređenju sa tim, da kažem, drugim suptilnim bićima, dao si primjer sada, šta mi možemo naučiti o sebi, o nama? To je dobro pitanje, zato što čovjek, koliko sam ja primetio iz mog iskustva do sadašnjeg, ja na primjer nisam uopšte znao šta je čovjek dok nisam upoznao biće koje nije čovjek, a da je dovoljno inteligentno i svesno da može da komunicira sa nama na tom nekom našem nivou. Znači da ga ja smatram jednakim ili približno jednakim, sagovornikom u tom nekom smislu, da ja mogu nešto da naučim njega, da je on dovoljno ili ona inteligentni, da mogu da ili drže konverzaciju sa mnom ili da mi imamo zajedničko neko iskustvo koje je korisno i za mene i za nju ili za njega. Kad sam ja otkrio druga bića da postoje, pogotovo bića koje mogu da menjaju forme, to su često astralna ta bića koja nije to neka rasa tamo pa se ovi zovu Anunnaki, pa se ovi zovu ovo i ono, to je sve zemaljskog tipa. Ali recimo u astralu oni se gledaju po srodnosti, znači po tim njihovim prirodama, recimo imaš biće, na primjer, imaš biće
koje izuzetno voli da uvlači druga bića u svoje iskustvo, znači da napravi ambijent i da to biće bude bilo ko od karaktera u tom ambijentu, u tom svetu i da razgovara sa tobom kroz raznorazne percepcije i ti imaš to iskustvo, razumeš? I onda u to iskustvo mogu doći druga bića koja naseljuju neko od tih ljudi ili tih objekata ili tih stvari i oni gledaju kako se ti ponašaš tu. Šta ti tu radiš, njima je to interesantno, zanimljivo. Oni tako uče o sveti, o drugima, tako što uvuku to u sebe i onda oni istražuju kako se ti ponašaš tome i tako to je njihov neki fazon. Recimo, takav biće postoje. Sa njima ti ne možeš da staneš da kažeš jesi ovo ceo ti ovdje. Oni ne razumiju što ti njih pitaš. Jer njihova priroda je da oni budu više njih, multi su. Nisu samo jedno. To, na primjer, meni izuzetno fascinantno bilo. Ja kao ljudsko biće koje dolazi kao jedinica, jedna jedina jedinica, ja nisam to mogao baš u početku da skontam, dok kasnije sam vremenom to skontao i oni su mene naučili kako se to radi, pa sam i ja posle toga mogu to raditi. Mnogo interesantna stvar. Ono što sam ja naučio iz tog iskustva je zapravo koliko je ljudsko biće ima izuzetan potencijal za rast u svakom smislu, u poređenju na ona bića na koje sam ja vidio. Ja sam počeo da volim i da cijenim ljude od kako sam saznao za druga bića. Neverovatno da volim i da cijenim. Ja mogu da shvatim da, ja do tada nisam znao za jednu činjenicu, da božansko biće može da zasere. To je ono što čovjek može da uradi. Bez obzira što mi zaseremo negdje ili nešto uradimo što ne valja ili uradimo nešto protiv prirode ili protiv života ili protiv samih sebe. To ne znači da mi više nismo božanski, da mi više nismo to što jesmo, nego da smo napravili grešku samo. To, na primjer, meni nije bilo uopšte dolazilo do svesnosti dok ja nisam upoznao druga bića. Da sam ja video da čovjek ima tu mogućnost, taj ogroman potencijal da se promeni. Znači da promeni to što jeste. To, na primjer, u ogromnoj meri bića koje sam ja upoznavao, oni to nemaju. Oni jedino kolektivno, znači zajedno kad su, oni mogu malo po malo da uče kroz to, dok ljudsko biće to uopšte nije potrebno. On može i tako, može i sam, može i da ćuti, da nema nikakvo iskustvo i samo u jednom trenutku da prokine, znači da ti ne znaš šta se tu desilo i da je samo promenio. Naprimjer, to retko sam ja gdje to vidio u suptilnim svetovima, pogotovo u astralnom realmu, znači da tu postoje neko biće kao što je čovjek. On je toliko puteva, on može da, ili ona mogu da imaju ka samospoznaju da je to nevjerovatno. Znači nema samo jedan, nego ko zna koliko. Sjajno. Za one koji imaju problema sa samopouzdanjem, evo nekoliko rečenica. Da, čim smo ljudska bića, čovječe, to je nevjerovatno. Wow, ok. Ajde da vidimo sad, pošto ovdje smo još u tim nekim filmovima o borbama, o nekim, ajde kažem, iluzijama i svemu, idemo na neke više energije, na nešto finije i lepše baš o ovome što si pričao. I interesuje me kakve su to borbe u astralu. Postoje li borbe u astralu i šta se tu dešava ako dolazi do borbe? Mislim, rekao si već, da kažem, dao si odgovor, ali možda neki primjer eventualno da dopuniš. Borba u astralu, to je na astralnoj svjesnosti, borba je potraga za moći, potraga za znanje. Znači, a to proističe iz osjećaja da ti nemaš moć i iz spoznaje da nemaš znanje. I onda umjesto da ljudi krenu malo da istražuju, oni to misle da mogu da otmu i dalje od nekog. To je navika iz prošlog života, drugim rečima iz fizičkog poneto. Znači, zato što ovdje u fizičkom je konflikt je jedan od čestih stvari kako čovjek može da dobije nešto, da nešto uzme, da nešto sazna i tako dalje kroz konflikt. Međutim, u astralnoj svjesnosti to je nepotrebno. To može da se desi, to obuhvata i tu sferu, ali jednostavno na najnižem mogućem nivou svjesnosti, astralne svjesnosti je to, a to se zove niži astral. To je ono mjesto, na primjer, ako vam se ikad desi da izađete iz tela i vidite kroz prozor da je mračno, ili da je gusta magla, ili da pada kiša, ili tako nešto, najčešće to se gleda po tom ambijentu, kako izgleda u početku, dok čovjek ne nauči po osjećaju da gleda stvari, gleda se po ambijentu, to je najvjerojatnije niži taj astral. Taj niži astral naseljuju bića koja jednostavno su energetski malo teška, tako da kažem. Imaju neku emociju u sebi ili neki osjećaj koga se drže i neće da ga puste, ili neku ideju, neko verovanje u sebi, neke strahove pogotovo i tako dalje. Često stvar od tih je nezadovoljstvo u prethodnoj nekoj inkarnaciji, drugim rečima u fizičkom životu, da nešto nije ispunjeno. I onda su oni tu ostali, neće više da imaju nikakvu dodirnu tačku sa fizičkim životom, ali moraju da imaju iskustvo, pošto su ljudska bića, opet pričamo o ljudskim bićima.
I sad zato što ljudsko biće je nemoguće da nema neko iskustvo, sve dok je svestan. Znači jednostavno taka nam je priroda, da non stop imamo iskustva, nema kraja za nas. Ono gdje ga kosmički taj broj okreće je direktno u niži astral. Sad ne mora to da bude uvek. Mnogi ljudi ne odu tamo, nego odu na sebi samo poznata mjesta. Naprimjer, ima mnogo stvari koje meni nepoznato. Ja vam samo pričam delić toga što se meni poznato. Jedno od tih mjesta je niži astral. Tu se često dolaze ljudi koji imaju neki, da kažem, kako bi to rekao, neki energetski kvalitet ili neki potencijal koji je baš veliki. Znači nije da su osrednji u tim nekim stvarima, nego baš mogu negdje da probiju jako. To ih obično poveže tu na niži astral gdje ih dočekaju normalno bića koja su shodna tom ambijentu, kao kad bi sad u moru na recimo na 1400 metara sigurno nećeš vidjeti tu pastriku. Razumiješ, znači vidjet ćeš tu neku ribu, neko biće koje je zbog tog ambijenta gustog, ono je izgleda na određeni način, ponaša se na određeni način, ima totalno drugačiji život nego biće koje živi na 100 metara visine, jel tako? Znači to je sasvim logično. To je vrlo slično u nižem astralu. Znači u nižem astralu nešto i doći, tu ima finih stvari i lepih stvari što to stoji, ali sam ambijent je takav da te terate na tu gustinu, terate na to, da obratiš pažnju na to. I sad, pomenuo si ratove. Ratovi u nižem astralu se dešavaju obično tiho. Znači to nije neka borba da ti sad puca tamo i ti si sad naišao i našao se u sred te borbe. Ti nećeš vidjeti uopšte bića koja nisu srodna tebi ili bliska tebi u toj vibraciji, u toj svesnosti. Ti njih ne možeš da vidiš uopšte u nižem astralu, niti oni mogu tebe da vide. Znači ako se nađe, recimo ja lupim sada, odem u niži astral, recimo ja pre 15 godina, dok sam ja još bio u tim stvarima u borbi i tako dalje, sam sa sobom, kad bi mene povezalo tu, ono što bi se najvjerovatnije desilo da bi ja odmah upoznao nekog lika ili likušu koji bi meni regrutovali, da ja pristupim, kako se zove, nekoj organizaciji njihov, da oni kažu ovdje je vrlo zajebano, ti sa nama, mi ćemo tebe da primimo, ti ćeš da učiš ove stvari, zato što je moja želja za znanjem i za svesnošću, za napredovanjem je mene okrenula blizu njih, jer i oni isto to žele, samo žele na totalno drugi način. I to ja vremenom spoznajem to. I onda bi ja recimo otišao tu, upoznao se sa tim nekim glavnim ili sa krugom tih glavnih i oni bi meni odredili ti, ovdje mi imamo sistem, tako i tako se radi, imaju tu oni škole raznorazne, mislim to, zavisi u kojoj se organizaciji, gdje te to uklopije. Sad to nije da to ima recimo 254 organizacije tako dalje, ko zna koliko njih ima, nego ja sad pričam iz iskustva kako to izgleda, iz moje perspektive. Jeste. Sad, ti ratovi, kad bi neko pitao, pa čekaj što se vode ti ratovi, kakvi ratovi, razumeš? Ratovi se vode zbog tih regruta, zbog tih, kako se zove, ljudi koji dolaze tu. Jer ti njima pokazuješ time, mi smo jači, dođite vi sa nama. I onda oni bukvalno za tebe tu rade šta god ti hoćeš. A fora je u tome što ti čak ni to ne ispunjava ništa, jer ti svakako možeš da radiš šta hoćeš. Tako da jedina stvar koju tu ispunjava je ego. Ti si dominantan, ti imaš osjećaj moći. Idi ti uradi to za mene, ovo ćemo i ovo da radimo danas i onda 1000 ljudi ode tamo, 2000 ljudi ode tamo i ti se osjećaš moćno, ti kako ti gledaš, ti tu imaš neke... U stvari ti to sve sam možeš da uradiš. Nego fora je u tom... Izvini, to je priča korporativna prosto, mislim, gde je CEO, ko je CEO vašeg, da kažem? Tako to izgleda u nižem astralu iz direktne moje perspektive i ličnog iskustva. Znači ja uopšte nisam video benefit neki koji oni imaju od toga, nikakav, jedino je u tome da oni imaju moć nad nekim, koja im ništa ne donosi. Lično za njih ništa im ne donosi, ništa oni ne saznaju novo, oni saznaju možda tamo neke stvari banalne, ali nešto specifično za njih da im koristi jedino da im koristi, jedino da ispune tu želju i da kažu, ok, ovo više me ne interesuje, da probaju idu dalje. A to su obično takvi ljudi, su ljudska bića koja su jako dugo vremena tu, znači oni znaju sve cake, sve fazone i fore, razumeš kako i šta, i to rade isključivo zbog tog nekog zadovoljstva da oni imaju dominaciju na nekima. Fora je u tome što ljudsko biće, recimo kad bi ja došao tu, ako bi ja u jednom trenutku rekao, slušaj, mene ovo ne interesuje dok ja dalje, oni tebe ne mogu da zastave. Oni mogu da stanu ispred tebe i kažu gde si krenuo, a ti ako hoćeš ti možda prođeš kroz njih. Znači tu nema da oni tebe mogu da uhvate i da te vode negdje oni tebe ako uhvate. Razumiješ, ako naprave fizički kontakt sa tobom, to znači da si ti njima to dozvolio. I ti samo u tom trenutku ako se to desi, ti samo treba bukvalno da kažemo mene to ne interesuje.
Znaš, da nema ono da se ti plašiš još šta li će oni meni duradi, jer u tom šta li će oni meni duradi, u tom strahu leži ta dominacija njihova na što ti imaš. To je bukvalno tako, znači podvučeno je tako. Znači oni ne mogu tebe da zaustave, ljudsko biće je neodoljivo, znači ne može ni drugo ljudsko biće te zaustaviti, samo treba da odeš i to je to. Mogu oni da viču, da pričaju i to možda isključiš. Znači ne mogu te zaustaviti, oni te drže uverenjem tu, oni koriste moć verovanja da bi te držali tu, da su oni moćni, ti si slab, ali postaćeš ti moćan uz njih. I sad ti ne znaš ni da li hoćeš da postaneš moćan, ali pošto si se načelo tu, ti si ponovno naviku iz fizičkog sveta, kako kad bi te regrutovali sad ovdje u nekoj vojsci, razumiješ, na taj vazon. Jasno, jasno. Znači recimo, Božidare, dobio si otkaz i sad ti kao, pa šta, proći ću kroz tebe, idem dalje, jel? Da, oni ti kažu, sad ti sledi kazna, zajebana kazna, to što si ti uradio. Od ne znam koliko dinara. Jeste, sledi ti kazna, kako se zove, moraš da ideš tu i tu i da radiš jedno određeno vreme zajebane stvari, ali posle toga bit će tebi bolje. Da. Sad ti ako ti to ne moraš da radi, ti možeš da odeš da radiš šta god ti hoćeš, razumeš? Spustite ovo ljudi na fizičko i oslobodite se, znači skinite sve ove zablude koje su još sitno tu. Ajde idemo dalje, ovo je fenomenalno. Daj idemo dalje, pozitivne i negativne strane suptilnih svetova. Ok, pozitivne i negativne strane suptilnih svetova. Pozitivna strana je ta što postoji. To se da primetiti. Da. Pozitivna strana je ta što, da kažemo, lepota u životu, ok, da kažemo neka lepota, neka sreća je ta što je to dostupno za nas, za ljudska bića. Zato što mnogi svetovi za mnoga razna bića su totalno nedostupni zbog tog kvaliteta svesnosti koju mi imamo, koje je obuhvatno i široko. Mi možemo da odemo i u niže svetove, i u više svetove, i u prošlost, i u raznorazne druge svetove. Znači, ti možeš neograničene mogućnosti za ljudsko biće i to je ono što je pozitivno u svim tim svetovima. To smo mi. Mi smo to najpozitivnija stavka. Znači, da ti možeš da iskusiš nešto drugo sem ovoga da se sad ti trenutno nalaziš recimo u fizičkom. Da ti kad odeš da spavaš, pod znacima navoda, može da se desi da odeš da živiš drugi život i kad se vratiš ovdje, ti se vratiš totalno promenjen. Recimo, to je pozitivna strana. Da ti neke te svoje stvari, neke probleme koji su se činili zajebani u jednom trenutku ti postanu smiješni. I ti tu slobodu možda vratiš sa sobom, da kažeš, opušteno, nije to problem ništa, znaš. Da jednostavno kreneš da živiš život, a ne da si uvijek u nekom cimu, u planiranju, u strahovima i tako dalje. To je velika pozitivna strana. I naravno saznanje da si večan. To je najpozitivnija strana. Znači, kad saznaš to je haos. A negativna strana je ta zato što čovjek on je iz nekog razloga, velika većina ljudi koje ja poznajem se jako vezuju za sve živo, pogotovo emotivno, znači kroz neke navike i tako dalje. Kad ti posjetiš, recimo kad ja posjetim suptilni svijet, nađem se u suptilnom iskustvu, taj ambijent je takav da suptilna stvar kao što je strah ili emocija, recimo ljutnje, besa, neispunjenost i tako dalje, oni se odmah manifestuju. To je kao recimo neka energija koja odmah izlazi iz nas i direktno se stvara u obliku nekog čoveka, životinje, iskustva, stvari i tako dalje, koja se direktno ti se stavlja ispred oči i ne da ti da prođeš dok je ne razrešiš, dok ne obratiš pažnju na to. Oprosti, znači cijela poenta je razrešenje, instant razrešenje na višim suptilnim svetovima, a ne držanje za jednu stvar, sad je meni... Tako je, da se ne držiš ni za što. Patnja i ostalo, znači držim se i kao plivam, jel? Jeste, to je fora, da kad se to stane ispred tebe, to ne znači da ti sad treba da se nosiš sa tim, da se ti boriš ti samo treba da vidiš šta je to i to je kraj priče o tome. Znači, niti da se boriš, niti da bežiš od toga, niti da ti pregovaraš sa tim. Znači, ti možeš ti da pričaš sa čovekom koji stane ispred tebe. Ali šta ti imaš da pričaš sa strahom od smrti, recimo tu? To stoji taj kosač ispred tebe i polako ti prilazi. Sad ti ako ne radiš ništa, on će da prođe kroz tebe, da nestane i to će biti kraj, ti više nikad nećeš osjećati strah od smrti od tog momenta i dalje. Sad to se dešava ljudima, ne dešava se baš taj kosač da im se pojavi, oni različito ljudi tumače smrt kako to njima izgleda, ali recimo to može da se desi, to se dešavalo se i meni. Kaži mi, molim te, recimo sad ova sva iskustva što primamo od tebi, od drugih ljudi koji pišu u vašoj grupi Astralni svijet. Možemo li mi to implementirati da prihvatimo u našu svesnost i da kao da odemo tamo da, kako bih rekao,
da mogu ja odmah da poletim? Ili mora to korak po korak svaka osoba pojedinačno da svako za sebe radi? To bi definitivno, to je individualna stvar, znači nije kolektivna neka stvar. Isto kao kad bi ja sad uzeo neku knjigu, fantastičnu knjigu da pročitam i meni bi bila sjajna i mogao bi možda mnogo da naučim s te knjige da primenim, međutim ako bi dao nekom drugom, njemu bi to bilo totalno drugačije. Tako da je moj predlog ljudima koji su zainteresovani za ovako nešto, da prošire svoju svesnost i percepciju, da vide ima li stvarno nešto tamo ili sam ja samo ovdje i to je sve što ima. Da probaju. Treba da probaju i kad budu probali onda će zasigurno da znaju. Neko probaju jednom, 2 put, ne moraju da probaju, ne znam ni ja, 5 godina ili nešto. Znači odvojite 3 dana za to. Svaki dan kad budete imali vremena ne morate ni jedan dan za drugim. Ali čisto da probate. Jer to nije nešto, to nije neka droga kad ti probaš, ti si sad navučen na to. To je bukvalno kao kad bi sad probao da zamišljaš savršen svoj život. Znači, koju ti štetu imaš od toga kad ti to probaš? Znači, jednostavno samo može da ti pomogne. Samo može da se oslobodiš, da. Wow. Ok, idemo dalje. Sad ovo je jedno pitanje koje ne mogu reći da spušta vibraciju, ali podiže vibraciju, smeće nas, zavisi kako ko što se kaže doživi. Seks u astralu. Jesi imao takvih iskustava, šta se tu dešava, na koji to način, da kažem, funkcioniše, ako funkcioniše u tim svetovima, i da vidimo na koji način ljudi mogu, da kažem, prosto da pronađu ljubav svog života, odnosno, šalim se naravno, da dožive neka iskustva zarad rasterećenja. Dobro si rekao u početku, ne znam da li spušta ili diže vibraciju kako kome, ali što se tiče seksa u astralu, ja sam saznao mnoge stvari vezane za seksualnost, tako bi prenazvao, s moju sopstvenu seksualnost kroz vantelesna iskustva, pošto to je bilo naravno jedno od gorećih tema. Meni kao tinejdžeru kad sam kretao tek sa ovime, zato što ajde vidimo da li to postoji i tamo, razumeš, međutim ja to nisam morao puno da tražim, zato što je jedno od mojih prvih astralnih iskustava, pravih astralnih iskustava, gdje sam ja izašao iz svog tela i krenuo da se krećem po sobi, je bukvalno takve prirode bilo. Kad si bio tinejdžer, jel? Da, bukvalno. Desilo mi se da sam imao, mislim to sam pričao jedno intervju, mogu da ponovim i sad ako želiš, nema prke. Desilo mi se da sam video kako je proletelo nešto pored mog prozora, bilo je svetlo, napolju sve blještavo, ja sam bio pun sreće, nisam znao šta da radim, rekao čoveče, konačno sam uspio da stane na noge, to je bila baš ona forma, baš onaj moment kad sam oformio se i mogao sam da se krećem bez da mi bude teško. Nego sam skočim pa polako padam i to mi je bilo zanimljivo, smejao sam se do besvesti. Da li je mene neko čuo kako se ja smijem? Ili nemam pojma šta, uglavnom to je proletelo nešto pored mog prozora, sam se okrenuo i to što je proletelo je vratilo se ovako i promolilo glavu. To je bila devojka jedna, kao balerina, u odeći balerine. Poneve pogledali, ja sam pogledao, nisam ni stigao da pomislim WTF šta je ovo, razumeš? Ona je samo letela ovako kroz prozor i prišla mi, ona je bila malo manja od mene i kako mi je prišla, ja sam odmah od nje, to je bilo jedno od tih vatrenih krštenja, tako da kažem, gdje sam ja osjetio povezanost ogromnu između nas, gdje sam ja osjetio šta ona želi od mene. To mi se nikad do tad nije dešavalo. Znači da ne mora ona meni ništa da kaže, nego onog momenta kad mi priđe ja sve znam šta ona hoće od mene. Znači osjećam to. Da, izvini, bila je bucka koliko se sjećam. Jeste, bila je buca, bila je da kažem debela malo, ali nije bila... I sad ona je bila strašan osjećaj privlačnosti, ja sam osjećao od nje ka meni, od mene ka njoj, razumijem, znači ona je to osjećala, bio sam i jako privlačan i sad to je se mešalo malo sa mnom jer ja sam bio strašno neiskusan, ona je naletela bukvalno na mene i ona je, kad je meni prišla ja sam bukvalno tad u tom momentu mogao da odlučim da li ja to hoću ili neću, ona je samo prišla do mene i kad sam ja osjetio tu seksualnu strastvenost od nje, ja sam bukvalno samo rekao ok, može, razumiješ, zato što je ceo ambijent sve bilo prelepo, ja sam htio da uživam. I ona je mene samo gurnula na taj krevet tu i sela na mene i tu su mi krenuli da imamo seks, stvarno, da kažem, ne mogu kažem fizički seks, ali seks sa formama, jeste. I to je trajalo jako kratko, zato što uzbuđenje je bilo nenormalno. Ona kad je sela na mene, to je bio kraj. Zato što
Sam osjećaj je 10 ili više puta intenzivniji nego u fizičkom. Jer to nije samo da ja mislim, ja osjećam to što ona osjeća. Znači ona meni ne mora da priča ništa, ja ne moram da gledam, ja mogu da zažmurim. Ja osjećam nju, bukvalno. I to je neopisiv osjećaj, znači to nije bilo spajanje na astralu, nego bilo samo seks. A ima jedna određena stvar koja se zove spajanje na astralu, to sam kasnije iskusio, gdje dva bića postaju jedno. Jedna percepcija, jedna forma, telo, sve postaju kao jedno i bukvalno te dve svesnosti se nalaze u toj jednoj formi koja sve živo deli. Znači misli, osjećanja i sjećanja, iskustva, sve se menja. Sve se spaja. I možeš to je malo neopisivo iskustvo. dublje u tome, o toj temi konkretno. Kako da ne? Funkcionišu ta bića spojena koja postaju onda kao jedna vatra, plamen, kako god? Ti imaš, znaš kako to... Jedno deljenje iskustva, je tako? Da, to je bukvalno ako se desi da ti uđeš, recimo ti ili ja, uđem sa takvim emocijama, sa takvim raspoloženjem u astralni ambijent. Znači da sam ljubavan, da sam seksualan, da nije da ja to tražim, nego osjećam se jednostavno tako. Ono što se dešava je da ja emitujem tu energiju oko sebe, ja to emitujem. To bukvalno kao da govorim ja sam sad strastan, znači ja želim nešto što je jako slično meni da dođe blizu, ja želim neko iskustvo. To je kao da viču na sva vrata to. I onda ono što se dešava je da je biće, bilo koje biće da je u pitanju, koje je najbliže meni u svesnosti, ono to odmah opaža. I ako želi, ono dolazi do mene, stvara se bukvalno tu. Jer sad astralni ambijent možda bude bukvalno moja kuća, ili moja ulica, ili recimo nema veze, ili ispred piramida, ili nema veze koje. Možda bude da liči totalno na fizičko ili da nema nikakve veze sa fizičkim. To sve zavisi od mene. Sad ja nju uvlačim ili njega ili kako god, znači šta god ko voli, ali za mene su devojke bile u pitanju, ženska forma, ja njih bukvalno dozivam sa tim. I kad se neko odazove, znači ako se neko odazove, to biće kad dođe tu, nema potrebe da vodimo nikakav razgovor, ništa. Znači samo bukvalno dolazi do približavanja formi jedne drugima i sve što se više približavamo, ja sve više imam njene misli, njena sećanja, njena iskustva, njene osjećaje u sebi i opažam ih kao svoje i ona isto moje. I do momenta dok ti ne dođeš bukvalno do spajanja, znači uđemo jedno u drugo. Ne mogu ti kao recimo dva duha kad bi ušli jedno u drugo i u tom momentu se desi nešto fascinantno da ja na primjer ne znam koja nam je forma tad. Ne znam kako izgledam u tom momentu. Znači sve što postoji sve što postoji je osjećaj jedinstva koji nekako, ne znam tačno koliko traje, ali može da traje jako dugo ili možda traje jako kratko, totalno je svejedno. Sve zavisi od osjećajnosti, da li mi to hoćemo ovako ili onako. I ono što je interesantno recimo je da je to neuporedivo sa fizičkim seksom, ni sa astralnim seksom, to spajanje, ni sa jednom drugom prisnošću, niti vezom koju imate sa bilo kojim, koji ja sam imao sa bilo kojim drugim ljudskim bićem, to je neuporedivo. Znači to je vrhunac onoga što sam ja doživio. Sa drugim bićem, jeste. To je to spajanje. I ono što se dešava poslije toga je da se obično više nikad ne vidimo. Znači ja i to biće nikad se ne vidimo, ono možda bude ljudsko biće ili astralno biće ili bilo koje drugo biće, to je totalno nebitno, zato što mi tu ne radimo ništa, ne trljamo se, mi tu nemamo, nego mi se spajamo, to je to, jer sve je u tome. Više se otprilike nikad nećemo vidjeti, razlog tome ja sam često se pitao zašto je to tako dok jednostavno nisam htio to da istražim i saznao sam da je razlog tome zato što je to biće non stop sad sa mnom. Ja više nema potrebe, ono je non stop sad sam, više nema potrebe da se mi vidimo, da mi imamo neko iskustvo, jer kako god ja iskustvo imam, to je kao da smo i zajedno. Da, dostigli ste nivo, da kažem, savršenstva u komunikaciji, stopili ste se u to jedno, jel? Jeste, postali smo jedno i od tog momenta više nema potrebe da mi ponovo postanemo jedno, mi sad to jesmo. A šta recimo, ukoliko bi se sad spojilo tako 50.000 recimo tih, eto da kažem, duša ili šta bi se tu desilo? Ti bi se praktično, mi bi se spojili, da li bi se stvorila neka energija, da li bi eksplodiralo, da li se nikad više ne bi viđali? Mislim, ajde malo da kažem karikirano. Ono što ja mogu da ti kažem, ja ne znam da li je to moguće uopšte, zato što znam iz mog iskustva, verovatno ima neka iskustva, pričat će ti, ali iz mog iskustva astralno spajanje je izuzetna retkost.
Zato što to mora da bude bukvalno izuzetno sličan nivo svesnosti između bića, ali ne samo svesnosti, nego i tendencija i prošlosti i razmišljanja i osjećanja. Oni jako, jako moraju da budu slični da bi se spojili. Ne mogu dva različita bića koja su da se spoje. Iz tog razloga, ko što ti kažeš 50 bića, to bi bilo abnormalna šansa da se to desi. Možda i može, nemam pojma, ali ono što se meni dešavalo je da je uvek bilo sa jednom. To uvek bilo sa jednom i to je jako retko. Znači, zato što znam iz komunikacije sa drugim bićima, iz češljanja kroz njihovu prošlost, kroz njihove ideje i iskustva, da se to nikom skoro ne dešava. To se jako, jako retko dešava i to isključivo do sada što sam nailazio da se desi obično između ljudskog bića i drugog bića, bez obzira koje da je u pitanju. Kao da mi imamo taj element koji je potreban za tako nešto, da je to toliko božansko da mi možemo, kako se zove, da podignemo tako neko drugo, da se spojimo. To je iz mog iskustva do sadašnjeg. Sjajno. Ostalo su još 2 pitanja, molim vas za gledalce, ovo već ulazimo, da kažem, u drugi sat, odnosno u treći, ali, kažem, bit će finog materijala, pa eto, ako ste se umorili, stavite pauzu, ali možete da poslušate do kraja. 2 su vrlo interesantna pitanja. Na početku smo spomenuli fokus i pažnju i naravno, reci mi, molim te, šta predstavlja pažnja i fokus u astralnom svetu? Već si se dotakao te teme, ali mi se čini da bi mogao da te intervjušem samo za tu temu konkretno. Odnosno, evo, slušam kako govoriš, pa prosto, eto, reci nešto malo čisto da zagrebemo. Može malo okvirno tome. Pažnja i fokus pogotovo. Pažnja u suptilnim svetovima, u van telesnom iskustvu. Pažnja je bukvalno na čemu nam je pažnja, tu se mi nalazimo. To je ono što sam ja saznao u van telesnim iskustvima, da se ja ne nalazim onda odakle pažnja dolazi, nego na čemu se nalazi pažnja. Da je to bukvalno lokacija moja. Sad, ovo možda zvuči izuzetno nerazumno za neko ko nije imao takvo iskustvo, ali to je ono što sam ja doživio, recimo, i posle mi je se to krenulo dešavati ovdje i u fizičkom, da na čemu mi je pažnja, ja imam osjećaj da tu ja živim. Kao ako bi gledam, recimo, neki film na televizoru i sad mene to uvuklo, ima nije pažnja na tome. I sad desi mi se da mi se svidi neki lik ili likuša i šta oni radi, ako se njima desi nešto loše ili tako nešto, ja odmah reagujem, kao da sam to ja. Kao da ja živim u tom filmu. To je u van telesnom iskustvu doslovce tako. Znači, na čemu ti je pažnja, ti si bukvalno tu se nalaziš. To ti je lokacija tvoja, ti živiš to. Sad, vladanje pažnjom je iz ovog gore pomenutog, tako da kažem, od izuzetnog značaja. Zato što na čemu, pogotovo recimo koncentracija ili ti fokus, kao što si ti pomenuo. Sad, ako bi pažnja bilo taj ekran na kome ja gledam stvari, koje se dešavaju recimo ispred mene ili gdje god, fokus bi bila određena tačka na tom ekranu ili recimo lik koga ja pratim, to bi mi bio fokus, dok bi mi pažnja bila na cijelom tom ekranu otprilike šta se sve tu dešava. Sad, fokus je, to je još možda bitnija stvar, neću kažem bitnija, ali još korisnija stvar od pažnje, zato što sa fokusom možemo da radimo neke stvari koje su specifično vezane, opet kažem, za ljudsko biće. Na taj fokus, jer taj fokus je kao kad bi sad laserom uzeli u jednu tačku i gađali tu specifičnu tačku sa tim laserom. Tu mi usmeravamo energiju mnogo jako. Recimo. Oprosti, pažnja je ovo, recimo, sad mi dajemo pažnju, recimo, ljudi koji slušaju ovo, slušaju, znači, ušima. Vide tebe, vide mene, vide pozadine, moje, tvoje. A fokus je direktno jedna stvar konkretno u svemu tome. Fokus može da bude, može da bude vizualan. Sve možete, da, vizualno, a može i baš... Može na bilo koji način, kroz čula, ali ne mora čak i na čula. Jer, na primjer, meni je fokus ili pažnja često, skoro pa uvek, na samom sebi, na osjećaju. Sad, koje je čulo za osjećaj? Razumeš, kad ja osjećam recimo radost, s kojim ja čulom to opažam radost. Tako da nije samo kroz čula, pažnja je i fokus, to su stvari koje se nalaze u svesnosti, kako sam ja primetio, znači čega smo mi sve svesni. Sad, pažnja od izuzetnog značaja, mi znamo i u fizičkom svetu, ali u suptilnom je tek od ogromnog značaja, zato što je sloboda veća i samim tim mogućnosti, moć i iskustva su jako, jako opširni i sve to diktira na čemu nam je pažnja. Na primjer, ako ja sad pričam sa nekim
čovekom ili sa nekim bićem ili s bilo s kim, recimo u nekom blagoslovenom svetu se nađem. Ako ja pomerim fokus, pomerim pažnju sa tog čoveka i okrenem se i sad pričam sa nekim drugim čovekom, ova osoba sa kojom sam ja sada pričao, ona malte ne više ne postoji. Sad je meni fokus, ona mene može da pipne ovako, da me usperi na njega. Da proba, na primjer, da ti uzme jeste fokus, da proba, ali na primjer ja to mogu u potpunosti da ignorišem, da on mene ne može da natera da ja promenim pažnju. O tome se radi. Zato je pažnja recimo od izuzetnog značaja vladanje pažnjom u suptilnim svetovima, zato što kad ja skontam da moju pažnju isključivo ja mogu da pomeram i da ju usmeravam, a drugi mogu da pokušaju da manipulišu sa mnom da bi tu pažnju usmerili, znači oni nemaju kontrolu nad tim. Ja imam kontrolu nad tim. I razlog tome je zato što moja pažnja ojačava sve to, oživljava sve to i daje energiju tome ili mom sagovorniku ili tom iskustvu i tako dalje. Znači ja osvetljavam taj prostor sa svojom pažnjom. Dok je fokus specifična tačka u toj pažnji, recimo kad ja pričam sa tim čovekom, ako mu ja gledam direktno u oko jedno, dok ja pričam sa njim, ja slušam njega, ali više sam obratio pažnju na nekove oči. Može vrlo lako da se desi da se ostvari konekcija između nas na mnogo dubljem nivou, zato što ono što sam ja naučio u vantelesnim iskustvima je da kad neko biće gledam direktno u oči, da može da se desi da me on uvuče u svoj svet ili on uvuče u sebe. Ili ja njega, zavisi sve, znači kakvi smo jedno od drugog prilike. Znači može da dođe do konekcije između nas. Iz tog razloga mnoga bića u suptilnim svetovima izbjegavaju kontakt očima. To sam se pitao zašto je to tako dok nisam naučio o čemu se radi. To je malte neopšte poznata stvar. Ljudi to moraju da nauče, zato što smo mi široki mnogo. Jednostavno sve sfere možemo da obuhvatimo i onda ne fokusiramo se toliko, skačemo sa stvari na stvari. Dok, na primjer, druga bića koja nisu toliko u mogućnosti kao što smo mi, oni su jako specijalizovani za ono što mogu da rade. Oni su fokusirani, jel, na jednu stvar, a mi imamo dijapazon. Mi imamo potencijal ogroman i onda sve odjednom to nekako idemo pomalo. Jako dobro. Da kažem i izazova, a i eto odgovornost u neku ruku. Jeste, pa zato smo blagosloveni, to je to. Sjajno. I posljednje pitanje, ja volim na kraju svakog Tesla intervjua da pitam cijenjene goste ili predavače, kako god, koja je poruka za čovečanstvo? Ako imaš trenutno, što ti trenutno intuitivno dolazi u ovom trenutku, koja je poruka za sve nas ovdje trenutno u ovoj situaciji kakvu smo, pošto ti, ovo je isto važno, znači mi pričamo, ali ja koristim koja je poruka za čovečanstvo, sad bi ti mene pitao šta za tebe znači čovečanstvo, mi morali bi suštinski da sve te reči, da te forme napravimo, da znamo šta je značenje dublje, energetsko toga. Pa ajde evo recimo za ovo fizički ovaj moment koji je ovdje oko nas, koja je trenutno poruka čovečanstvu, a koji uopšte imaš? Pa evo, ja bih mogao da kažem da, na primjer, za mene specifično čovečanstvo ne postoji, postoji samo čovek. Na primjer, u ovom momentu dok ja pričam sa tobom, to si ti i to sam ja. I sad ako bi ja imao neku poruku da dam, to bi možda bilo za nas obojicu kao neki predlog ili možda ne znam, neka izjava ili tako dalje. Meni bi bilo opuštenost. Da ja i ti ne bi trebalo da uzimamo ništa za pretjerano ozbiljno. Zato što toliko smo neograničeni i toliko smo široki i toliko smo beskonačni da je totalno ludilo i glupost da uzimamo bilo šta za mnogo ozbiljno. Nama stvari mogu da budu važne, ali što da budu pretjerano ozbiljne. Tako da ono što sam ja naučio iz svojih iskustava kao ljudsko biće, kao čovjek je da sve što sam uzimao za ozbiljno do sad, obavezno je se to završavalo u nekoj teškoj muci ili nekim negativnim stvarima. Čim sam ja opustio to malo, to je preraslo u neku radost, u neku zezanje, u neku sreću, u tako neke stvari. Tako da ono što bi ja preporučio i tebi i meni kao ljudima je da ne uzimamo stvari previše za ozbiljno. Eto, toliko. Samo da ti kažem, pripremio sam nešto jer nisam znao u koje ćeš odeći da dođeš. A propo toga, hteo sam na početku, ali evo vidiš došlo je na kraju, volim tu tvoju opuštenost. Volim to što ljudima konačno skidaš neke naočare i maske, da mora sve da bude uštovljeno, da mora sve biti kravata i bio sam spreman, mislio sam da ćeš dođeš u još opuštenijoj varijanti, što jako podržavam i mislio sam da tokom intervjua da prosto, da i ja, da kažem, opustim se kao ritualni moment da se opuste svi oni koji budu gledali.
Stoga, u ovoj nekoj tranzicijnoj fazi između previše kravate i lepe, prijatne, slobodne opuštenosti, ja sam pokušao da zadržim neku formu koju držim tokom intervjua, ali privatno ćemo da vidimo već šta će da se dešava. Tako da, hvala ti za divan ovaj intervju. Ti si svakako Božji dar, Božidare, i hvala ti za sve ovo što si podelio sa nama. Nadam se da ćemo imati prilike da se uskoro viđamo i još nekim novim intervjuima. Takođe i na Rtnju, recimo, ukoliko budeš imao priliku, ili ja i ostalo. Tako da, eto, hvala puno još jednom na izdvojenom vremenu, na ovom predivnom iskustvu. Vama, gledalcima, predlažem da se pretplatite na ovaj kanal Tesla Health Club, da lupite dugmić i naravno zapratite nas i na Facebooku, na Instagramu i obavezno nemojte zaboraviti da zapratite Astralni svet na Facebooku, to je Božidarova fenomenalna stranica i još 3 predivne duše su sa njim kao administratori, tako da ovom prilikom ih sve pozdravljam i želim vam svima prijatno veče, prijatan dan, zavisi kada gledate. Pozdrav! Božidare, hvala ti puno još jednom i vidimo se onda u još nekim lepšim, slobodnijim vremenima. Sljedeći put priznajem ti i obećavam ti da ću da ritualno uradim ono što sam ti uradio, što sam ti rekao. Laži, momče. Pozdrav! Hvala puno još jednom i svako dobro. Pozdrav, momče.